i među ostalog Raduljica ima, ali Raduljica ima originalnu verziju. Ja sam dobio fake, ali se dešava da isto ti vlasti pišu lupam, šta mi radi Jackie, da li pita za mene, znaš. Mislim, kako da odgovorim njemu, da pita, evo jutro se baš pitao za tebe. Veruj mi, tako je bilo copy-paste. Ja sam sa onim parama u šaci sišao dole, pogledao bilo se 2-3 lutalice. Generalno u Italiji mnogo vole pse. Zašto većina ljudi misli da je to kao doći u hotel, eto to, pomazimo se malo sa njim, igračka, hrana i vodi, to je to. Imamo 3 psa i veruj mi, to ono što smo ranije, mislim, neko zeza kao kako. Da smo raditi stan, ne znam što, daleko bilo. Posle CSKA, cela Rusija te hoće. Otuda i ta ideja za hotel, što svuda sam kad tad koristi usluge hotela. Jer tamo su lutalice, su medvedi, znači kao ni azijati ruski, znači ogromni su i deluju preagresivno. Znali smo gledati direktni letovi, porodica, Pazna može da bude sa nama. On pogleda ovako Bagi, znači on je bio bukvalno uliki. Kao, ajde idete kod veterinara, pa veterinaru kao da možda veterinar uzme. I on ode s nadom da će veterinar da uzme. Ja kažem, pa da li si mislio da kad bi svi donosili lutalice, da bi veterinari samo... Ja naravno nisam mogao da zamislim sebe još kao 2 metra tetovaže, da šetam sa nekim malim psom, da, nema šanse. Lagote su dosta zastupljene u zadnje vreme, mi imamo puno haskija. Meni žena to zamišlja kao u filmu, ti guraš kolica, on pored tebe lepo kaska, međutim Labrador pun energije, hoće da iščupa rame. To je totalno po strani bilo, kao gde ćemo Bagija, kao šta radimo s njim. Ja mogu da spavam bilo gde, znači mogu i u kolima, ali gde će Bagi za tih 10 dana da bude na... Po završetku 3-mesečne epizode u KH Laboralu, današnjoj Vitori, sam kupio sadašnjeg Labradora, Floki se zove, a ima neko ko baš hoće da uđe unutra, da mu lično stavi jastuk, da mu sipa vodu, da ga obije, pa ga gleda kako se igra s drugima, pa mu maše, pa budi dobar, pa se pozdravlja sa njim. Zašto danas imaš one postičanice koje prave torte, poruči se torta, jel te dovedu drugare. Jackie se sviđa, reci mami. Reci mami, se sviđa ovde. Baci petardu ili baci šapu. Šapu. Mi imamo situaciju da u hotelu čak neki broj pasa nam dolazi isključio zbog mnogogodnjih petardi, jer ne podnose. Ja sam tu napravio beach bar i zove se kod Flokija. Naravno, kao i ovako, za korisnike hotela bazen je besplatan. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast, mesto gde pričamo priče o ljubimcima. Naš današnji gost, proslavljeni košarkaš, ali pre svega od toga vlasnik hotela za pse Pet Season. Vlada Micov. Vlado, dobro mi došao. Hvala, bolje te naš. Jesi dobar, Vlado? Jes, super. Kako ti se čini naš ovde? Fino, toplo, ušuškano, domać. Pa generalno navikao sam na košarkaške neke te studije, podcaste, ovaj prvi ovako, ajde kažem, tipa, fino. Pričat ćemo, Vlado, danas i o tvojoj košarkaškoj karijeri, malo do duše samo. Pretpostavljam da nema oni koji ne znaju ko je Vlada Micov, ali ajde, zbog svih gledalaca i slušalaca, zbog mlađih generacija, ko je Vlada Micov danas kad se osvrneš onako unazad? Pa evo sad 3 godine kako ne igram, tačno ovog leta. Inače, počnem sa 16 godina profesionalnu karijeru, trajao sam 21 godinu, bez nekih većih povreda, što mi je drago. Znaš kako to ono kod nas, neke rezultati govore neki drugi da govore za mene, ali generalno ja sam uvijek neko stvarno bio skroman, nisam navikao uopšte da pričam o sebi, da hvalim, ali mislim da sam imao dobru karijeru. Igrao sam za stvarno dobre klubove, ligaške klubove, obarao sam neke silne rekorde. Po meni isto mi je drago da god sam igrao, osvojio sam bar jedan trofej u svim tim ligama, zemljama. Nisam promenio veliki broj klubova, što mi je drago da sam tamo negdje isto na tim nekim silnim gostovanjima i mlađim generacijama, nevim kampovima. Govorim da je najvažnije stvarno za igrača da uhvati kontinuitet, pošto ima dosta igrača koji menjaju klube matene svake godine, čak neko menja 2 kluba godišnje. Tako da sam imao tu neku stabilnost u karijeri i fizički mislim da sam izdržao dosta dugo, iskreno mogu se možda igram, završio sam znači u 37. mogu se možda igram, ali iskreno nisam hteo, moje isto mišljenje, treba se povući, treba znati kada je kraj dok si opet nekom vrhuncu, nego da iz neke svoje lične dosade, želje, ne znam ja šta, pritom imam porodicu, decu, menjam školu, državu, koji nivo takmičenja da igram, mislim da bi me to onako dosta psihički ubilo, bukvalno, tako da sam jednostavno baš brzo presekao, to je to, posle moje posljednje godine u budućnosti. Dobro, vama je jako generalno teško kao vrhunskim sportistima da ti prvo menjaš zbog porodice, zbog žene, dece i ostalo, ti menjaš toliko zemalja, oni moraju da te prate,
i pretpostavljam da se uželiš neki put da dođeš kući i da odmoriš sa porodicom, tako da te razumem u potpunosti što se toga tiče. Jeste, pa ja sam imao par specifičnih situacija, znaš kako, recimo u Moskvi, završio sam dvogodišnji ugovor sa CSKA, posle CSKA cela Rusija te hoće. U smislu, oni imaju filozofiju, ok, u tom trenutku možda nisi dobar sa CSKA i bilo kog drugog razloga, u to vreme je bio Himki baš dobar i finanski stabilan klub, imao si Lokomotivu, Kuban, Unis, Kazan. Čim sam završio, svi klubovi su me zvali. Ja sam odlučio, ok, napuštam Rusiju, nisam video sebe tamo, daleko finanski bolje, ali sam uvijek razmišljao to, direktni letovi, imao sam psa, gledam zbog njega, isto, tad nisam imao decu, tek kad sam prešao u CSKA, dobio sam sina, znači bio je beba, što, ajde kažem, ne ide školom, tako da ne gledam u tom smislu, ali sam uvijek gledao direktni letovi, porodica, Pazna može da bude sa nama i onda kao, ok, ako idem u Kazan, ja moram da idem za Moskvu, pa moram da ih presedam, pa idu dalje taj Krasnodar mora opet da presedam, to su putovanje po 20-25 sati. Rekao, ne, hvala. Tako da sam i to gledao, kažem, zbog pasa isto, odbio sam daleko bolje finanske ponude isto iz tih razloga, gde opet gledaš da ti bude lepi grad, da ima direktan let, da ti bude ovako, onako dobro, ali opet kažem, ja sam imao mogućnost da biram kluba, ja sam generalno svako leto ili pri isticanju ugovora sam imao po 2-3 ponude na stolu gde stvarno ono možeš da biraš i da vagaš gde ćeš, šta ćeš. Tako da mislim da to je stvarno velika prednost igrača kad si u takvoj mogućnosti, a ne ono u smislu da ne igraš ili da igraš malo, da imaš lošu sezonu i onda dolazi period da ti moraš zapravo da zoveš nekoga i da moljakaš za klub, da li neko pita za meni i tako dalje. Ništa, Vlado, ajde prvo krenemo od, kažemo kako u psihoterapiji, da krenemo od detinjstva prvo. Jesi imao psa kad si bio mali? Ne. Pa tu imam jednu anegdotu da sam ja odrastao u Žarkovu, živeli smo do moje 7. godine sa pokojnom babom, to je mama moje mame, i ono klasika tamo, ima lutalica na ulici naravno, i imali su market na vrhu ulice i sveći se jedne situacije, to svima baš pričam, gde je došlo od toga da ja moram im u prodavnicu kupim nešto i meni ono baba da pare, ja to stisam lepo u ruku, drugi, treći sprat smo živeli bez lifta i rekao, nema šanse, baba, bre, lutalica na ulici, poješće me, ugrišće me, tako da kaže, daj, bre, mali, bre, bukvalno ti ne kažem šta ide na ulicu, vidjet ćeš kad izađeš na ulicu, oni će pogledati tebe, okrenut će glavu, nastavit će svojim putem, ti isto tako pogleda njih i marš u prodavnicu. Veruj mi, tako je bilo copy-paste. Ja sam sa onim parama u šaci sišao dole, pogledao bilo se 2-3 lutalice, ja sam ih pogledao sa fazonu, ajde bre mali, nastavili svojim putem, ja uzbog u prodavnici. Kao da tad sam ja nekako flipnuo, kao to je to, sad sam taj ubio strah, izgubio sam ga, nema više, to je to. I na kraju, evo, dolazim u situaciju da imam 3 psa, gde imam Labradora koji dalje živi 16 godina, on je gde god sam igrao, putovo je sa nama. Sad imam 3 psa i imam hotel za pse. I ne bojim se pasa, naravno. Znači, u hotelom klasika stižu nam raznorazni veličine i što mi zezamo marke pasa, veliki, mali, generalno mi ne prijemo te neke, da kažemo, opasne, najbitnije da su dobri sa ljudima, prvenstveno. I tako da se suočavam svaki dan sa raznoraznim psima, nemam jednostavno strah. Nisam imao iskreno problem, ali kao da taj strah nestao. Ono što smo zaboravili samo, to je da predstavimo našeg domaćina podcasta. To nisam ja, moj ime je Nenad, a naš domaćin podcasta je sada i bit će stalno sa nama Bagira. Neformalni CEO petshow.rs-a, Bagi, predstavi se. To smo zaboravili na početku. Vraćamo se samo na, znači to nisi imao psa kad si bio mali, prošao si znači i Španiju, i Grčku, i Crnu Goru, i u Srbiji, i u Rusiji. Ko su najveći kučkari? Gde si osetio ono da toliko pažnje posvećuju ljubimcima? Ja sam to osetio recimo u Francuskoj. Gde si se osetio onako najdobrodošao sa psom? Pa dobro, u Francuskoj, eto, recimo, nisam imao prilike da igram i da živim. U Francusku ne. U Španiji nisam imao psa, nego po završetku 3-mesečne epizode u Caja Laboralu, današnjoj Vitori, Baskoni, sam kupio sadašnjeg Labradora, Floki se zove, i onda sam potpisao za Cantu u Italiji. Pa sam živio još 4 godine u Milanu, generalno u Italiji mnogo vole pse, mnogo se vodi računa, do duše, bar ovo što sam imao, prilike da vidim, više vole male pse, manje rase. Znači, Bagira ne bi odgovarao. Mislim da su jednostavni za održavanje, za transport i tako dalje. U Turskoj pre toga, generalno kod njih su mačke, da kažem, svetinja.
Mi smo živjeli recimo u nekom kompleksu gdje sam ja ponekad smeo, jel te, da pustim Labradora bez povodca i dešava se, jel te, da su oni muslimanska zemlja, dosta je Arapa živjelo i jednostavno ih poleži, onda mi, ali ja ne mogu ti objasniti ta vriska, to je kao da te neko napada pištoljem, oni beže i vrište, i onda nam je to jedno dete, tinejdžerka, objasnila da u njihovoj kulturi, ako te pas poliže, ti bi trebao jedno, mislim, 9 puta da opereš to mesto. Opereš bukvalno vodom, da spereš. A i nikad ga nisam vodili za 3 godine van kompleksa, jer tamo su lutalice, su medvedi, znači, kao ni azijati ruski, znači, ogromni su i deluju preagresivno, iako uvek vidiš ti po parku hranu. Tako što tiče Turske, generalno ne bih ni znao šta ti kažem. Znači, sem tih lutalica, stvarno, ili su njima mačka svetinja. U Moskvi isto on živeo, ali kajem opet, veoma hladna zemlja. Ja inače obožavam sneg, on obožava sneg, gde smo šetali, ima tu neki pas, ali mislim da oni, retko ko se odlučuje u tom smislu, ali opet, kad su ekstremne hladnoće, sneg i vetar, stvarno je katastrofa da ih šetaš napolje. Ja sam imao situaciju 3 nedelje u decembru, bilo minus 27 i to je taj nenormalan vetar gde sam ja imao duple rukavice, duplu kapu, majica, duks, prsut, pelena, jakna, šal i to je onda ali nos, to sve zaleđeno. Tako da jedino husky dolazi u obzir ili tako pa nešto njihovo. Pa da, te rase tako koje podnose, da kažem, tu hladnoću. I kažem opet, ajde, u Milanu, u Crnoj Gori ima, čak zadnju godinu kad sam bio u Crnoj Gori sam vidio dosta šnaucera i onda su mi rekli da zapravo ima neko ko uzgaja te neke šampionske, leglo šampionsko u Podgorici i baš je bilo i boje onako belih i onih crno-belih i raznih veličina, pošto ima onaj patuljasti i srednji i veliki, tu si iznenadio taj recimo podatak, nisam znao, ali ovako opet mislim da generalno živim u Srbiji, imam hotel u Srbiji, mi bar kad smo otvarali hotel pre nekih 7 godina, nama tad neko rekao ili se provukao neki podatak da je tad bilo 300.000 registrovanih pasa. Evo sad po 7 godina, 100%... U Crnoj Gori baš? Ne, u Srbiji. U Srbiji? Još smo mi čitali neki podatak od 800.000 do 1,5 miliona pasa. To ti kažem, znači pre 7 godina kad sam mi otvarali hotel, nama je neko rekao 300.000. Ja kažem, opet nisam ni čačko iskreno taj podatak, ali kažem, mogu da tvrdim da sigurno dupliran broj, zašto gde god odeš u bilo koji deo grada, neko ima psa. To jeste, mislim da se menja dosta svest od onoga kako je bilo pre par godina. Samim tim vidiš, svaki drugi komšija ti ima nekog psa i mislim da se malo i promenilo to. Generalno, čim zađeš malo iz Beograda, nažalost i dalje po tim manjim mestima nailazimo na situacije da je na lancu pas, da... Pa jeste, što i većina ljudi živi u kućnom dvorištu i onda se ne bavi tim psima ili napravi kućicu, da živi napolje to na lancu, da mu samo ograniči kretanje. Mislim, svesni smo i da sa ljudima imamo situacije da se zakone i poštuju i ne poštuju, a dok dođemo do toga da se prema životinjama, mislim, to je utopija da sad pričamo o tome. Kažem, skoro smo bili na putu do Srebrnog jezera, čovjek nosi kocku pa kao od kaldrme, bukvalno juri nekog ogromanje, ne znam šta je lutalica tu. Ja stanem kolima i rekao, šta je kriv, mislim, možda ima neki drugi način, ne kao nas napada, i uvek je to obrazloženje. Pa kažem, postoji vjerojatno način neki, postoji vjerojatno zašto napada, ali postoji drugačiji način, tako da mislim da će proći još vremena dosta da svest ljudi. Vlado, kad si bio u inostranstvu, kakva je organizacija, kad imaš i ženu i decu, organizacija je velika, i samo ženu kad imaš pa je organizacija, a sa decom ne znam, nemam, ali pretpostavljam. Kakva je organizacija sa psom još? Pa velika, kao još jedno dete. S tim što recimo, kao u Moskvi, kad smo bili, mi smo matene zvali dadilju da zapravo dođe da čuva dete, da bi smo mi mogli da šetamo, jer nemoguće da izvedeš dete na minus 27, na minus 25. Pretom je stvarno bio beba od par meseci, kada ti ubaciš onaj skafander, on krene da vrišti od vrućine, pa ti dok se obučeš, nervozan si, tako da se dešavalo da zovemo zapravo dadilju da dođe da pričuva dete, da bi mogli da proštavamo psa. A svakako, kad su veća deca, mnogo je lakše, ali i oni možda mogu da pomogli, on ostane kuća, kad je beba, ne možda osjećaš da bi proštaš psa. Pogotovo onda se dešava situacija gde mi putujemo zbog utakmica, pritom tad sam ja igrao Evroligu, ali onaj stari sistem gde je bilo manje utakmica. Sad sa ovim novim je skoro pa nemoguće. Ali organizacija prelika, onda gledaš gde igraš, da li su to kola, avion, ja sam uglavnom išao kolima svuda. Dobro, pa da, kad si u Evropi, to ti je. Njih stavimo u gepek i idemo, tako da i otuda i ta ideja za hotel, što svuda sam kad tad
koristi usluge hotela. Baš iz razloga što se desi, mi vežemo neka 2-3 putovanja, nema tipa 7 dana, onda žena recimo iskoristi taj period kad mene nema, ode sad imam 2 djece, sa jednim s 2 djece u tom periodu ode kući nazad recimo u Srbiju i pas mora da ide negde. I onda generalno, nemoj kažem se, pokupi ideje od svih hotela, ali recimo u Turskoj mi se svidelo, doduše nikad nisam išao lično, to je bilo u azijskom delu što je trebalo 2-3 sata po gužvi, a on je uvek dolazi oko ponoći kad nema guža, da ga pokupi i odvedi i onda ono mi šalje neke snimke. To je jednostavno, kao kažem, velika površina, velika zemlja, vidim da oni tu nešto je ograđeno, nešto nije, onako domaćinski, kao bukvalno ima svoj neki objekat i oni trče, igraju se i okej. I onda meni je otuda samo došli deo plike kako to da izgleda, to neko prostranstvo, da je ograđeno, da oni imaju puno zelenila i da uživaju napiju, jel te, kada je normalno vreme, kažem, kad nisu opakne vrućina. Tako da sam se trudio, što tiče otvaranja hotela u tom trenutku, da zadovoljim najrazmaženije vlasnike pasa. A ima ih. Ja mogu za Bagiru da kažem, koliko god da je veliki ovako, to ti je najrazmaženiji. Ima ih kako iz razloga što ja mislim da iskreno ljudi koji nemaju decu mnogo više razmaze psa. Ovi koji imaju kađe, zna se, ne može na sto, ne može na kauč, zavisi da se linija na linija, da li je veliki ili mali pas, ali tipa imaju da jedu iz tanjira i da piju flaširanu vodu i svašta nešto, ajde. Da, doćemo i do toga. Sad si rekao imaš 3 psa. Jesi to drugo dvoje udomljenih ili kupljenih ili sve su... Labrador, znači 16 godina. Španac. Nije, Labrador je iz Apatina, iz Legla. Aha. Naš. Doduše ima mađarski pasoš do putovanja. Onda smo, dok sam bio u Milanu, kupili ženku, ona se, to je ta marka se zove Australian Cocker Dog. To je jedna jedina uzgajivačnica u Barceloni i odmah vam daju, što kaže, sterilisanu, da ne biste vi mogli dalje da mešate. Mnogo je skupa rasa, i među ostalog Raduljice ima, ali Raduljice ima originalnu verziju. Ja sam dobio fake, jer su nas zvali, kad sam mi kaparesali sve, oni su nas zvali kao ljudi, kao imamo problem i kao kakav problem, samo da nije zdravstveni problem, naravno. Ne, sve je okej, pošto oni treba budu coverage, to je neka kao vrsta, recimo, među Labradoodle i Lagote, tako nešto, i možeš opet da biraš veličinu, ono male, srednji, veliki, i kao ravna dlaka. Kao okej, da neke slike, generalno to je izgledalo i sad kao neka vrsta lažnog retrivera, recimo, i setera, tako nešto. Međutim, naravno, zavoliš psa i sad on ima skoro 6 godina i ćerka je dobila pre 2 godine patljaca u šnauce za rođendan. Ja naravno nisam mogao da zamislim sebe još kao 2 metra tetovaže, da šetam sa nekim malim psom, da, nema šanse. Kažem, ja volim stvarno te velike pse, međutim, zavoliš psa, naravno, ali nevjerojatno dobar karakter, sluša sve, ženkica još jedna, tako da imamo 3 psa. I veruj mi, to ono što smo ranije, mislim, neko zeza kao kako, da smo raditi stan, ne znam što, daleko bilo. Pa generalno kao i sa sobom, mislim, ono, ako ti vodiš higijenu, da, ako vodiš računa. Dobro, oni imaju ono specifičnu dlaku, ne možeš ti kupaš svaki dan, se kupaju, neko će kaže 3-4 puta godišnji i tako dalje, neko i češće zavisi od šišanja, a mi smo nekde, jedan pas, tu je 2, na kraju gdje su 2, tu i 3, tako da mi smo zapravo kupili smo drugog psa kao ajde da podmladi ovog matorog Labradora, međutim, ako sam u drvo, ona 6 godina, on 16 godina, znači probijamo sve moguće barijere, rekorde, dobar, živ, zdrav, tako da kažem, naravno, pokušamo što manje da ga maltretiramo što tiče nekih vožnji i tako dalje, to su kratke šetnje, ali 3 psa i dalje. Mi se dalje držimo sa Bagijem samo, ali se lomimo još, ono baš, Bagi je udomljen, pre toga smo na pumpi u Ćupari prvog psa koga smo udomili i koga je brat moj uzeo, to je bila Dona, crno-bela, ona je nešto između jazavičara i simpatično. I mi se vraćali sa skijanja i stanemo na pumpu, sipamo gorivo i to je bila zima, znači veje. I on onako između ona 2 onih pokretnih vrata i izbacuje je napolje. Sediš smo ja, supruga, celo društvo i između ostalog imamo drugaricu, jedna koja je kučkarka i koja 3 psa ima, inače zubarka. I ona kao pa da ga uzmemo, da ga keglema netu i bukvalno spogledamo kao, ma daj ga u kola, znači. I u kola, dovedemo ga kući i kaže, majka, ajde vi sad da ga izbacite napolje. I normalno, mislim, znao sam, čim uđe u kuću, to je to. Međutim, mi smo tada još odvojeno živjeli, nismo, znači, bili u roditeljskom domu i brat se jedini odselio i kaže, da, ja ću da ga uzmem. I uzme, i Dona, 12-13 godina sad. Prođe XY godina, 2019.
Moji roditelji su imali dva maltezera, odnosno jedna maltezerka koju smo parili, dobije 8 maltezera malih, jedan ugine i ostane 7. I onda razdelimo, podelimo sve u da budu tu. Između ostalog, žena dobije jedan, tašta je telo da svipne. Znači, međutim, sada kad su se selili, bilo možda uzmeš video rekorder, uzmi televizor, uzmi žem, a mi ne diraj uopšte, znači, nemoj da pipaš. I 2019. Čale izvede 2 maltezera u šetnju i kaže, šta je meni bilo? Kaže, samo mi se nešto mota između nogu, on pogleda ovako, bagi. Znači, on je bio bukvalno ovoliki. I on ga uzme onako u naruč, on je lego tu i to je to. Čale ga dovede kući i kao šta sad da mu radi, kao deće ga, deće 2 psa, još treći. Kao, ajde ide kod veterinara, pa veterinaru kao da možda veterinar uzme. I on ode s nadom da će veterinar da uzme. Ja kažem, pa da li si mislio da kad bi svi donosili lutalice, da bi veterinari samo... I on ga je vakcinisu, dava mu te vitamine i ostalo i kaže, vojite psa, mislim. I on šalje slike, ne znam ni gde sam išao sa netom, inače supruga. I ja kažem, hoćemo, nećemo, pogledam se, ma daj. Ja pošaljem poruku, rekao, uzimamo ga mi. Tad smo već živjeli sami, kao vodi račun, ima velike šape, ma ništa se ne sikiraju. Tako da je bio džukelica, pravo nismo ni znali šta ima, više kože, pa smo mislili da je Shar-Pei. Međutim, kako je rasto, onako deformisano, izrasto je bukvalno mešavina vučijaka pod laci i nekog zlatnog retrievera, labradora, ne znam šta je. Tako da sa njima stvarno promeniti sve onako. Psihoterapija. Jest. Moja savjetujem i starim ljudima generalno, odu deca, sve unuci dolazi to, rekao, ali generalno pasti promeni život i još te tera da mora da ideš iz kuće, da prošetaš. Jeste naporno kad pada kiša, kad je hladan, kad vetraš, kaže, vrati se, ni njemu ne jede, ni tebi ne jede, ali tad je neka kratka šetnja, ali te tera, onda, čitao sam isto neke artikli i to, generalno, koliko su zdravi ti ljudi, ili postaju socijalni od asocijalnih, ili komuniciraš nekim, pričaš nešto, imaš neke nove teme, šetaš, terate da šetaš. Ja kažem, da nije njega, dođeš kući, lego bi pustio Netflix i to je to bi ti završilo. Ovako, aj proštamo što ti kažeš kad je lepo vreme, ajmo na ajmo negde i stvarno te ispuni onako na... Ali mi imali, što kaže i druga strana medalje, mi smo imali slučajeva gde se mnogi odluče kupe psa, pogotovo što deca uglavnom vole, naravno deca vrlo brzo zaborave samo da se igraju, eto kad je lepo vreme ću da ga prošetam, čim je to hladno, kiša ili treba da se ustane rano, to je pakao, sve spadne na roditelje i onda se desi, nas stvarno dosta puta zvalo, dosta ljudi koji kroz neki period, da li to par meseci ili posle godinu dana, aj nam pomoći da ih udomimo. Kao razočarali smo se, nije to za nas, pogrešili smo, deca naravno neće da vode računa, obećali su, sve je spalo na nas, mi smo rekli nećemo i onda mi kao pokušamo kroz neku našu bazu tih podataka, kontakata da nađemo nekoga ko hoće psa, tako da ima i toga i mi omeisima kažemo svakako velika obaveza, se vratimo po nekom pitanju, velika obaveza, velika organizacija kao još jedno dete. Jeste to manji pas, manja obaveza, veliki pas, veća obaveza, ali dobro treba svako da razmisle da li je, i to kažem, to je plemenito za udomljavanje ili da uzmeš nekog sa ulice, ali generalno ili iz azila, ali je stvarno treba da se napravi neki plan, neka organizacija, pa nema što se uzme pas. Najlakše je, eto, uzmem, vidim, zezno sam, sad na ulicu. Tako je, mislim, ajde, dotičemo se i toga, to bi ostavio baš kao posebnu temu, bukvalno to odgovorno vlasništvo i to šta rade ljudi sa životinjama. Ali samo bi se vratio ovako, znači, igrao si, imao si potrebu, u stvari, tako ti je sinula ideja, da kažemo, od ideje za pet season. Znači, igrao si, ostavljao si ih i nekako je rađala se ideja da što ne bi u Srbiji... Jeste, ali evo, baš kako je se rodila ideja, pošto se hotel nalazi u Bariču, kad je, mi se vratili to prvo leto i meni je sin bio beba, jel to, kolicima i meni žena to zamišlja kao u filmima, ti guraš kolica, on pored tebe lepo kaska, međutim Labrador pun energije, hoće da iščupa rame i nemoguće jednostavno i njega i kolice i sve, još mužjak i onda smo mi to googlali, jel te, tad mislim nisi bile društvene mreže. Koje godina? Pa sa 16 godina, šta je to onda, 2009. je kupljen, decembar 2009. kupljen. Da. Znači, to je sledeće leto 2010. I mi smo nešto googlali, našli smo nekog dresera, baš u Bariču, gde je hotel, zvali, može, on je ostavljen bukvalno jednu noć, ali su uslovi bili kriminalni. Gde je bio dogovor, jel to, da ostane neki period, 10-15 dana, da on naučite, bar neke ostane komande, samo to sedi, stani, idi uz nogu i tako dalje. Tako je. I stvarno, posle prve noći, ona zove kao, ljudi, ovaj pas vas zezam, sve znao.
kako, pa osete oni karakter kao i dete, gde može, gde ne može, ono, gura ili odbi. Međutim, ništa, mi došli, stvarno on sedi, lezi uz nogu, taka je, međutim, kod nas vuči i tako dalje. I tu je bilo, maltene, to je kraj puta, znači dođeš, tu je kući, moraš polukružno, to je bio makadam, da se vratiš istim putem. I to leto hoćemo da idemo na more, ja zovem njega, nismo ni googlali, ni tražili hotel, ni to me je palo na pamet uopšte, da to tako možda nešto i postoji. Pa da, u to vreme. I zovemo njega, kao ili ima mesta, kao pa ima za njega mesta, kao ajde okej. Znaš, kažemo, uslovi su, ona je čak gledala mene, samo što nisam zaplakao, i ja bukvalno ostavim njega, radim to polukruže, zovem njega, kao čoveče, daj da kupimo ovu zemlju pored, čuli smo na prodaju, da napravimo hotel za pse. I tako kreni da je ono, kao ajde. Kad si igrao? Gde? 2009, 10. Ne, 2010. Cantu, Italiji. 2010. Cantu. Ok, to onda zemlja i krenuo se zida, posle toga i krenuo hotel se pravi. Dobro, generalno si onda paralelno dosta dugo kao dodatni posao gurao. Sva sreća, da imam tu glavnu, kaže, radnicu i dalje od samog početka, ona je glavna, to je inače žena od kuma, tako da ona je glavna i dok mi nismo bili tu, ok, mi smo leti tu, pa onda i neplanski smo napali vikendcoma pored, pa smo mi tu baš dosta dugo, ok, sad kako ne igram naravno, ali leti kad sam imao pauzu, sam tu i ja sam radio naravno ovako, stvarno, hotel je funkcionisao, izrasli smo dosta. Jeste željeli kapacitete tu, stvari kad ste krenuli, je li bilo u startu ovoliki koliki je sada? Jeste? Znači, uopšte, to je bilo bez ideje, u smislu, pravimo zbog tamo nekih potrebe ili nekog broja, neke statistike, pravi odmah. Ali dobro, plac je veliki, 4 petari. I onda smo tako pravili, to su bile raznorazne ideje. Kažem, najlakše je, sedemo s ljudima koji ima hotel za ljude i znamo šta ti treba restoran, parking, kuhinja, sobe, recepcije, bla, bla, rekole. Ljudi, ovo su psi. Mi smo imali jednu viziju, pa onda, ok, bit će tu pasa, iako su oni kućni koji će da unutra sve i svašta rade, to treba očistiti, dezinfikovati, pa kako to da izdigneš, pa kanali neki ako pereš sa onim šmrkom i tako da i tako dalje. Tako da, pa onda sam ja imao jednu ideju, pa onda oni dođu, bukvalno ih pustim kako su pregrađene te, mi zovemo kocke, poljane, nebitno, oni dođu, matin lavi jedan broj, onda ajde ulažu neke dodatne limove koji su visoki metar, da se oni ne gledaju, da ne laju. To je ono sve bilo nakladno, tako je, zato što je to, kažem, jedno je ovo, ja ne znam šta je hotel za pse zapravo. A ja sam kada pravio po meri, to nisu ni kućice, to nisu uzini boksevi, to su kućice, da ja mogu da uđem unutra 2 metra, da mogu ja da očistim, da se okrenem i sve. Tako da to nije ono, bar ono što možda neko, ne znam, googla ili gleda, sto oni boksovi što mogu se kupe, ne znam, uradi sami gde god, one male, tako je za park. Tako smo mi pravili stvarno da je to i veliko i da kažem, pravio sam po meri mojih pasa, i da bukvalno taj tamo koji dođe sutra, koji je stvarno razmažen, koji je razmazio tog psa, da ne možda nađe neku falinku, da kaže, nemaš ovo, ovde je možda bilo bolje i tako dalje. Dobro, ti si onda mnogo dugo, mislim, od 2010. do 2022. je li tako, i sad, kaže, penzionisao kao mladi sportista. Dugo si na remote bio. Pa mi smo svi krenuli remote da radimo kad je krenula korona i tad smo morali da idemo od kuće, ali ti si onda držao jednu ozbiljan hotel iz inostranstva. Jeste, pa dobro, kažem, 7 godina radimo, ok, neki možda 2 godine zidanja, se mi paralelno izidali ovo, ali tad se rodila ideja je kupimo zemlju, pa dok to se završi, pa vamo tamo, i još moje osadstvo naravno, ali kao me, evo, 7 godina hotel je radio, ok, znači 4-5 godina sigurno bez naše prisustva u tom smislu. Što je bilo najteže tamo? Mislim, i kad radiš neki posao, evo, mi radimo ovde posao, pa ti je teško nešto, a radiš, tu si. A kad nisi tu, šta ti najteže pada? Što ne možeš da budeš ovde da pomogneš ili bi nešto brže odradio? Pa ima i toga. Pa dobro, klasika, imam kamere, pa kao gledam, pa ludim. Imao sam situacija da mislim, ajde, to je, nije vezano toliko za hotel koliko ja sam opterećen košenjem i ako mene, ja to kosim. Sad sam još bolesnim, istu liniju kosim 2 puta, napred, nazad. I kosim na 5 dana. Sad se kad nosim kosačan servis, sam kao, pa dobro, u septembru pokupimo koš kosi, jer ako duže kosim i u decembru. Stvarno, lud. Problem je, recimo, što hotel mogu da kosim kad su oni zatvore među 12-6, kad je najveće sunce. Kuću, ajde mogu kad god. I onda sam, recimo, kum je kosio dok nisam bio tu ponekad i palim kamerom, hvata neke krugove, nepravilne njega, molim te zbog moje psihe, brate, drž se linije. Stvarno, bila je takva situacija.
Tako da, ali generalno kažem, drago nam je bilo što dok mi nismo bili tu, hotel je stvarno u rukama kume koja je i vredna, pametna i koja ima, naravno i ona kučka ima 2 Maltezera, ali mora da voliš taj posao, mora da voliš sve. Znaš, baš moraš. Nerealno mi smo imali prošle ili preprošle leto, sad sam i zaboravio, gde nam je jedna radnica zatrudnela, potišla, druga radnica je napustila i onda smo recimo krenuli da tražimo nove zaposlene, gde skoro niko se pa nije javljao, pa onda mi kažu kao nema posla u Srbiji, ja uvek tvrdim da ima posla, jedno pitanje da li hoćeš da radiš, mislim mora kreneš od neke plate, jel te? Na kraju se mi to kao boostovali, nebitno, dolaze ljudi, bilo je recimo 30-ak ljudi na tom nekom početom, kao ajde, jel ti intervju da dođu da vidimo, da mi pokušamo skratimo spisak, bilo je ljudi koji kažu staričak, pa mi ne možemo ustanemo pre 11, pa rekao, ne razumijem kako onda jutarnja smena, kao mora da Šta je od 11 do 1? Zašto većina ljudi misli da je to kao doći u hotel, eto to, pomazimo se malo sa njim, igračka, hrana i vodi, to je to. Ono je preveliki hotel, prevelika kvadratura gde mora svaki dan da se čisti, mora svaki dan da se usisava, da im se menja voda, peru, činije, hrana, dešavaju se naravno psi ako su to kuću, što sam jel te misli kad otvaram, a neće tu nijem pas da piški to, kako da ne. Svi imaju neki svoj ritam, mi se trudimo, držimo naš ritam naravno, kad se otvara, kad se zatvara, ali imaš i ljude koji zbog nekih svojih životnih navika šetuju pse i u 12 uveče, da bi ujutru možda mogli duže spavaju ili tako dalje, mi to ne radimo, ja ne mogu držim hotel otvoren kad to nije za ljude, recepcije u 12. Check in, check out kad doćemo. Tako je, pa se desi naravno se i u piški, u kaki i unutra ili ispred, tako da ima i takih situacija, ali kažem, trudimo se da sedemo to na minimum, da ispoštujemo te neki ritem, na kogod dovede psa, mi stvarno pitamo te neke navike, isto i da li dobro sa mužecima, sa ženkama, sa velikim, sa malima, ima terapiju, nema terapiju, šta god. Pa da, mislim, velika odgovornost i na vama, zato što pazi... Tako je, živa bića, kad Tako je, još ti kažeš, različiti vlasnici razmaze svog psa, pa misli kad odi u hotel da mora i tamo da bude, mislim, očekuje takve uslove, tako da ne bio tu u koži sa pojedinim, ali dobro. Pa ne, imamo, mislim, ajde, to sve anegdota, kažem, mi smo obavezali to redano, gledam ja po sebi, šaljemo svaki ili svaki drugi dan i sliku i video pasa, šta radi i tako dalje i verujemo da to mnogo znači vlasnicima, ali se dešava da isti ti vlasnici pišu lupam, šta mi radi Jackie, da li pita za mene, mislim, kako da odgovorim njemu, da, pita, evo jutro se baš pitao za tebe, kako to je vama na moru. To jedino dok tako, na šalu i na... Tako da i onda pošle mi naravno da kažem, smirimo ono što inače radio, ali ima ljudi koje preteruje, sad moje mišljenje može da li nemaju decu, pa su malo više vezani za njih, ali ima i oni bukvalno samo donesu, parkiraju, daju hranu, daju povodac, evo ti ga, aj ćao, vidimo se, dolazim lupam za 2 nedelje i to je to. A ima neko ko baš hoće da uđe unutra, da mu lično stavi jastuk, da mu sipa vodu, da ga obije, pa ga gleda kako se igra s drugima, pa mu maše, pa budi dobar, pa se pozdravlja sa njim. Kao ono dete u vrtiću koje je još na privikavanju. Tako da ima raznih situacija. Ja mogu kažem našu anegdotu, ali dotaći ćemo se baš i klijenata koji su vam bili i koje ste situacije imali. Ali generalno šta je, kako da prevaziđeš ne strah, nego jednostavno mi smo prvi put Bagi i ja doveli u pet season. Znači nisam znao niti da ga ti držiš, nismo se tada znali, ali, mislim, hvala Bogu, velika nam je porodica i svi su kučkari i svi vole i onda imam i sestru i brata i majku i oca i taštu i tasta i svi živi. I onda kad niko nije mogao, to je stvarno jednom onda kao dobro, idemo na put, rezervisali smo i šta sad, kao niko ne može, ali to nam je bila ona alternativa. Kreneš da googlaš, mislim, tu ima stvarno svega i svačega. U zadnje vreme pogotovo. Da, ali to je bila 22. godina baš, i tačno se sećam i krenemo i to je veći problem, znači mi napravili smo tur od vrha Venice do Rima i dole niže i sad to je totalno po strani bilo, kao gde ćemo Bagija, kao šta radimo s njim i okej, ja mogu da spavam bilo gde, znači mogu i u kolima, ali gde će Bagi za tih 10 dana da bude i krenemo da googlamo gde ćemo, šta ćemo, izađete da ste bili prvi, drugi, ja uđem slike i stvarno, znači ogroman plac, ono što si rekao, čisto, prostranstvo i bazen. Ja kažem, neta, imaju bazen za pse, to je to, idemo tamo. Znači, mi smo poslali mail, još je bilo, mi smo možda 10 dana pre, možda se plašili da li će biti mesta i dođemo tamo i stvarno, mislim, oduševljenje jedno. Ja kažem, neti, to je to, pun pogodak i žena je sama rekla,
ne znam da li je to kuma ili ko je bio, kao mi šaljamo snimke i ostalo, kažemo, super, da ne moram više sestru da maltretiram kao šaljem i snimke i ostalo. Veći smo problem mi imali, ja kažem, mi nemamo decu, ali sad dalje zbog toga ili nije, ali jednostavno živo biće, gde ćeš da ga ostaviš? Mi smo ušli, potpisali šta smo imali da potpišemo, evo kao da vidite gde će bagira da bude, ovo je njegov ne boks, ono je stvarno apartman gde je on bio. Ništa, ostavimo mi hranu, odemo tamo, sutradan smo već došli, ne znam, Slovenija, ono, stiže snimak. On se igra, jurca tamo, on je generalno druželjubiv ja kažem, to je to. Znači, ako i bude ostajao i ako budemo išli negde, znam da ga dovodim. Tako da... A to je i najbolja reklama, i još kaže iz usta u usta na preporuku. Apsolutno. To je ubedljivo najbolje. I nama je drago, pogotovo kada dolaze vlasnici, odlaze zadovoljni, ali kad ti vidiš tog psa koji je stvarno, imali smo situacija bezbroj gde, da ne kažem, pljuju druge hotele, druge smješte, da mi uopšte ne pitamo i se ne bavimo uopšte ni drugima, ako mogu da to zovem konkurencijom, ali kažu da je pas bio smušten, da je bio ovakav, da je bio onakav, da je bio tužan, njih te ovo, njih te ono. I mi imamo reakcije u smislu kada dođu, neće da jedu prvi ili drugi dan, imamo vlasnike gde... Što je normalno, on je promenio okruženje malo. Znači, ali ima situacija, smo imali prošlo leto gde je devojka 7 godina, psa nikad nije ostavila, vodila ga na more, na planinu, sve i sada ide na svadbu gde svi ti, što ti kažeš, cela ta rodbina koja nekad... Isto na svadbi koji ono. Tako. I to je bio pakao 2 dana koji pas izavija i neće da jedi i posle tek opustio. Ali evo ti sad situacija, napokon se pas opustio, shvatio da će ti doći, jel te? Se, da. Koristi bar neki produženi vikend, ne kažem ti ja svaki, ali otiđi negde, dovedi ga ili ne jednu noć, samo da on zna, ok, to je to, polako da imaš opciju sledeće leto ili ne znam ja. Tako da, pa, trudni savjetom, ali ajde, vidjet ćemo. Ali ima previše, kažem, ne bavimo se konkurencijom uopšte, ali vidim kad Google da ima dosta tih, ima i po centru grada, uglavnom je to za male pse, pa šetaju u obližnjem parku i tako dalje, ali... Iskreno, mislim, kad pričaš o konkurenciji, stvarno ono što sam ja googlao i to konkurenciju u tom smislu, mislim da nemate. Sa tolikim placem, sa takim uslovima, jedno je da čuvam i ja kući psa ili da se bavim čuvanjem pasa, da imam što ti kažeš bokseva, ali ovo je sasvim nešto stvarno drugo. Prvo su van grada. Skoro su imali nekog iz Mirjeva što došli na bazen sa psom i kao, joj, kad biste bili bliže, kako gospodin rekao, ne mogu, evo u centru dignemo liki hotel i to, mislim. Pa dole mi smo u Mirjevo, pa rekao, dobro, onda šta vam najem. A dobro, vi imate i prevoz ljubimaca? Imamo, tako, imamo 2 službena automobila, jedan je baš profi sa kavezima, sve ventilacija, klima, grejanje, sve brendiran i dosta ljudi koristi taj taksi prevoz, da kažem. Sad, ili imate recimo, da li neki minimum 10 dana potreban da bi ti došao kolima po njega ili... Ne, sve dogovoriš sa radnicom koja generalno uklapa svoju smenu i taj prevoz, da li je tu ujutro ili popodne, tako da sve, baš smo fleksibilni i sve se dogovaramo. Znači može 1 dan, može i 10 dana, može... Tako je, nema tu uslovljavanja ništa. A dnevni bazen? Ima, bazen nam funkcioniše, bazen je pun pogodak u smislu, naravno, kao i ovako, za korisnike hotela bazen je besplatan. Imamo rase koje obožavaju vodu i koji se kupaju, tako imamo lagote. Sad je, recimo, jedna lagota tu već jedno 40 dana, znači, obično, naravno, pse, kad pustimo na bazen, to uvek mora bude neko tu, kao neka vrsta nadzora, jel te? Dobro, i na regularnom bazenu imamo čuvare, tako da. Tako, ali ovoga verujem možda ostiš 2 sata, on ti pliva, pa zagnjuri, pa izbaci ovo, pa izađe, pa si strese, pa onda opet njega možda otiš par sati, on je, znači, ladovina. Bazen nam funkcioniše, generalno sa strane mogu ljudi dođu, naravno, koji imaju pse koji vole vodu, termin nam je sat i po, naplaćuje se naravno po psu, pošto imamo dosta upita, jel te, da li to po broju ljudi, da li nije, jer smo imali, recimo, kad smo otvarali pokušaj, jel te ovo sve što je vjerojatno moderno da rentiraš kuću sa bazenom, da praviš žurke, onda su htjeli dođu njih 20 sa jednim psom koji, by the way, ne voli vodu, da prave žurku, ali to kao, jel te, ograđeno, ne vidite niko, pustiš muziku i tako dalje. I onda smo to samo malo iskristalisali, kao koliko može zapravo broj ljudi po psu i tako dalje. Ja sam rekao, naravno, ako je porodica cela, to je to, dođi sa djecom, uživaš, to je generalno bazen za ljude, ja to svima, mislim, kad dođi bazen čist, svaki dan se usisava, čisti, filtrira, to je bazen za ljude, ne postoji bazen za pse.
I generalno mnogo ljudi, pogotovo u vikendima, dolazi sa psima i to je ujutru od 9 do 6 popodne, rad samo termin za terminom, samo smenju psi. I naravno, psi uživaju, ja sam tu napravio beach bar i zove se kod Flokija, po mom Labradoru. Ograđeno, niko te ne vidi, niko te ne uzemirava, imaš bukvalno, ne znam koliko tamo ima ari, možda 2-3 ara, ima cijela ta površina gde je bazen, ležeke, suncobran, beach bar, tako da stvarno uživaš sa svojim psom. To za beach bar mi se baš sviđa. U principu, kad napraviš nešto, mislim, svesni smo toga koliko oni malo žive, po znacima navoda. 10 do 15 godina, 12 je neki prosek, tako je bilo i za pet show, tako i za njuškast. Aj napravimo nešto što će ostati iza njih, da ih se sećamo i to, provlačimo i kroz to i bit će interesantno. Imaćemo lepo uspomene, tako da Floki bar je pun pogodak na... Vlado, pored nedostatka radnika, šta su još izazovi na hotelu? Pa dobro, to radnici... I, ajde, klijenata, raznih upita i ostalo. Šta je to što te... Ima nešto da te žulja baš na... Pa nekako kad ti hotel je veliki, sve sam održavam s polja, što kaže, trave, zelenjela, biljaka, orezivanja, čupanja, prskanja, sve sam. I ponekad kukam, ali to je nešto me smiruje, što obožavam da radim i zato sam, što kaže, i dalje fit, jer sam što tiče toga bolestan, priznajem. Ali dalje, kad je pun hotel, to je mnogo dlaka, deset, što kažem, psi koji prave štetu, ovakvi, onakvi, veliki, mali. Trudim se stvarno da higijena bude na maksimum nivou i znam da možda niko, pošto ima isto bolesna čišćenja, to sam davno dao intervjue kad sam čistio stan, pošto usisam svaki dan, to volim, to me smiruje dok sam igrao i na dan utakmice nebitno, ja usisam, brišem podove. I onda se desi da igram dobro i onda moja žena to, jel te uhvati da je to meni Italija, da bi trebao i onda rekao njoj, super, igram 2-3 utakmice nedeljno, stan se čisti svaki drugi dan, no i to. Tako da da hotel bude izao u smislu kada dođe neko novo da vidi da je hotel i dalje čist, da i dalje to miriše i pored 20-30 pasa, sve to treba održavati. Konstantno ti tu imaš neka, da kažem, ulaganja kao i ovako, vremenom nešto propada, jer tu ima puno drveća, ovako ima puno materijala od drveta, tako da sve to treba kada nešto renovirati. Ja sećam, unutra su drveni, ali tako? Jeste, tako je. Tako da sve to, kažem, vrste izazova gde sve to treba održavati i dalje se truditi, jel te, da budeš možda najbolji, najveći jesam, ja mislim, ali da budeš najbolji, kažem opet, ja mogu da tvrdim sa najbolji, ali to zapravo govore vlasnici pasa ili eto sami psi sa tom nekom svojom reakcijom. Tako da, sigurno to. Naravno da uvek problem oko zaposlenih, jer sve sam se mada, kao ja mislim u drugom poslu, neće bilo ko da radi, mislim, isto ako je tvoje i ako radiš za nekoga. Mislim da to generalno problem ovako. I onda se trudiš, tu su i neki mladi ljudi koji možda razumeju ili ne razumeju i onda se trudiš zapravo da oni možda rade kao što ti, što je možda i pogrešno. Jer svaki od tih, recimo u naših zaposlenih hoteli ima neki svoj ritam. Da će koliko ih imate kad smo kod zaposlenih? Pa sad zvanično imamo 3 i ja sam 4. Leti kad je ovako guža, pokušamo, mislim, mora da bude po 2 u smeni, inače 1 u smeni, jer nerealno 30 pasa bukvalno se postigne, pritom da svi dobiju pažnju. Pritom to nije ono što ja tvrdim, to nije kao azil, da svi izađu zajedno u isto vreme u jednu veliku ograđenu površinu i onda se oni i kolju i grizu i napadaju i tako dalje. Mi stvarno vodimo računa to što vlasti kažu, dobra je sa ženka, mužjac ima veliki, mali, voli ovako, voli onako, dešava se koliko puta imamo čak i ženka ko ne može ni sa kim, a kamoli samo mužak, i onda on recimo bude sam u ograđenoj toj celini poljani. I onda on, jel te, ti opet uzima taj prostor i onda vama pustim recimo 10, 12, 15 pasa, ovde pustim 10, 12, 15, onda on bude sam. I onda tako rotiraš, trudiš se da što pre izađu, pogotovo ujutru svi, ali se trudimo naravno da svi dobiju opet neki optimalni broj izlazaka i da bude minuta na polju, 30-45 minuta, sat vremena, naravno kad je kiša to mora manje, nažalost. Gledamo kad se ove pakne vrućine, to do 12 sve u fullu završava i onda su oni mirni do 7 uveče, tako da to sve izazovi da opet svi budu zadovoljni, da mi naravno isto putamo zadnje, ali najvažnije da budu vlasnici pasa zadovoljni. Tako je, sećam baš, i bilo je pitanje kao s kim se slaže, ja kažem stvarno nikad nije imao problem tada sa mužiocima, ali rekao sa ženkicama i stižu snimci samo 2 ženkice, 3 ženkice, rekao to je Tonji Jurca i anegdota, vraćamo se mi sa onog putovanja.
I sad sa netom priča neko, da li će meni da priđe, uvijek se zezamo, kao da li će meni da priđe ili tebi, kome će više se obraduje na... Dolazio mi, znači on je bio napolju s tim ženkama, on je došao, mlatno repom oko, krenuo se i pobegao nas i rekao, Bože, dragi, mi 10 dana razmišljam kao ono, šta će da radi kad dođe, on se vratio, mislim, to je pas, mislim, to tako, je... ali eto, to opet, evo, skoro smo imali situaciju, bio neki par koji su pričaju srpski, tako ne znam stranci, ali posebno shvatili da li neka miks Amerike, ne znam šta još, odrasli su preko, vidim da slabije pričaju srpski i poveli su ćerkicu i ostavljaju psa i pritom oni ne obraća pažnju kakva kola vozi i tako dalje i kao da vidimo gde će onda i ja, ćerkica stvarno mala, ima par godina, i rekao, ajde više ostale kuca, tu ima i malih i velikih, prođemo ceo hotel, pa ajde dođi ti pokažem bazen, vamo tamo i ona kao okej, kao je da vidimo gde će naš pas da spava, da bude, otvaram tu, jel te, kućicu, boks, kako god, prostor, ubacujemo i ona krene da plače i majka koja, mislim, ok, detko dete, ali majka kaže, sad naš pas da se malo vrati u realnost. Vratno to isto u smislu razmaženi, ko zna gde spava na kauču, kući i tako dalje. I sad kao se vrati malo u realnost, što ti kažeš, na kraju dana on je ipak pas i njemu i stvarno je mnogo lepše u smislu na velikoj poljani, sa drugim psima se valja, juri, gricka i tako dalje, nego eto, eventualno bude kući ono pod klivom da ležim, evo damo igračke, keksiće i to je to. A generalno to je ono kad nas sretnu kao, pa jadan 40-50 kvadrata, kao, ja kažem idem iz druge prizme, mi smo ga udomili, ja kažem mnogo me bolje u 40 kvadrata kod nas nego da je ostane napolju, tako da... Pa jese, da, pa dobro, ima i ljudi koji nama govore, pas je za dvorište, evo ja imam 3 psa u stanu i to imam Labradora, ok, sad je da kažem star, ali kome kao je trebalo, jel ti istrčavanje, ok, on to napolju obavi, ja ga istrčim napolju i vratim ga u stanu, generalno je miran i nisam imali problema. Tako da opet gledaš i nešto prema svojim navikama. Isto ono kad čitam, kad izaberite psa ili ljubimca po nekim svojim životnim navikama. I to je to, ako si ti navikao, brate, da spavaš do kasno, da izlaziš uveče, budeš lenj, uvićeš nekog lenjeg psa koji voli samo kući da leži i to je to, izađem napolje i vratim se odmah. I imaš dosta rasa pasa koji obožavaju, i to je s kojima je potrebno to istrčavanje, trošenje energije i onda gledaš nešto prema svojim životnim navikama. Da li ja volim duge šetnje, da li sam ja hiperaktivan i tako dalje, onda ću svuda ga vodim sa sobom. Sad bi samo vratio na onaj deo dok si igrao preko, jesi ga vodio na utakmice? Ne. Znaš kako, pošto ja pratim Formulu 1 i onda imaš Lewisa Hamiltona koji na svaku trku dolazi sa Rockom, mislim da mu se zove to engleski bulldog, ono i Leclerc dolazi sa svojim, rekao dalje, ali su bili drugi koji dolazi? A da, ali one, ne. Pa dobro, ima samo one situacije kada na stadionu leti pas, brate, za loptem i to, ali ne, nisam čak nikad ni na, mislim, ajde, na utakmice daleko bilo, ali nisam ono i na trening kao ili neka vrsta zezancije da dođe na neki neobavezni, ja da kažem, jutarnji šuterski trening, gde to kada dođem sa psom u halu, nisam. Nije mi nikad ni palo na pamet to što da li možda zlopotrebljam ko sam, šta sam, kao ja sam igrač ili ne znam, legenda, kao brate, mog psa morate primiti unutra. Dobro, to je ona anegdota sa Tom Hardyjem, da na svaki jedno snimanje filma dolazi on je poznat po udomljavanju, on ima, ne znam, 50 pasa i ostalo, na svako snimanje, jedan od uslova mu je da dođe sa svim psima na set, tako da. Pa nisam, daleko bilo, ali recimo u Moskvi sam imali problem da nađem prvi stan, to da, kao ja imam psa, što mi je logično, sutra jedan stan koji ću da rentiram, pitao bi ono, ok, imaš decu, nemaš decu, opet to neko ima zavisi, imaš psa, nemaš psa, svi očekuju, svi misle sad, imam psa, on će da grebe parket, on će da lomi lampe. Jede garnitur. Dešava se naravno da jede garnitur, ali kao i sve drugo, može dete, možeš ti da polomiš nešto, sve što polomim ću da platim na kraju, tako da. I bilo ono isto, kad idemo negde, kao imate psa, šta je, kao malteška pudla, dok ne dođe. Jest. Koliko pasa možete u stvari da primite, kad kažeš pun? Pa 31 boks. 37? 31 boks, s tim što imamo, svi su generalno pravljeni isto da imaju, to je bilo ozbiljno mozganje kad su mi pravili to, da bude izinu zbog čišćenja, te neke pregrade, da se ne gledaju, da ne laju, da ne može niko da preskoči kod drugog, kažem, preozbiljno. I ta dodatna, kažem, ulaganje, smo mi pravili s prednje strane rešetkice, jeste da sve možeš da vidiš, rešetke su bile recimo 10 cm i onda vedemo baš to patljavskog šnacera, povuče se, zovi bravara, može li još, i onda stavlja dodatne rešetkice dole da bude do 1,5 m, recimo gušće, pa se vodi račun o estetici, jel te, tako da uvek je bilo ti neki dodatni, ali kažem, nismo znali. I onda je pravljeno da mogu da se te neke pregrade dižu i unutar tih kućica i ispred, mi to zovemo ispust,
Tako da na kraju može bude tu daleko više pasa, jer imamo, eto, kao i mi, vlasnike sa 2 i više pasa, tako da taj broj konstantno varira. Da, ali, kao da kažem, boksova ti kuća 31, da. Je li ima neka rasa koja je najučestalija, tipa nemački ovčar, lagota? Pa dobro, to sad zavisno opet kažemo od nekih životnih navika. Sad, jel te moderno, ovi mali, ja ih zovem kao tašnice, ovo što može se nosi u kafić i torbica i u avion do 8 kila, to ima ovih i pomeranaca i špiceva, lagote su dosta zastupljene u zadnje vreme, mi imamo puno haskija, imamo do duši puno Rusa i Ukrajinaca zbog rata, oni imaju dosta te, eto što smo spominjali, rase koje vole hladnoću. Nisu usrećeni baš sad u Beogradu leto. Shiba Inu isto, to su uglavnom Rusi, Ukrajinci, oni sa dugom dlakom. Mešanaca klasiku uvek ima dosta. Labradora, retrivera. Nema nešto to varira. Gde se ponekad, mene kad žena pričala, misliću mi samo hotel za velike pse, jel te, iz bilo kog razloga. I onda se desi period, evo sad imam 15-ak mali, to su ti neki maltezeri, pomeranci, kavalijeri i tako dalje. Pa vam teže generalno sa njima ili sa većim? Mislim, generalno znam po sebi dok smo maltezere šetali kod roditelja, još teže mi je bilo zašto nisu socijalizovani. Kad god najđe veliki pas ti ga dižeš, da, on laje na sve živo i samo gledaš ovo veliko, kad je, mi smo ga izveli napolje, pustiš ga da se igra s drugim psima i ti... To, pa ima, ti mali uglavnom laju, prgavi su... A kažem opet, kad nam dovode, glavno pitanje je s kim je dobar, s kim slaže, ok, mi već imamo ozbiljnu bazu starih korisnika, onda znamo ko s kim može, ali uvek kad je neko novo pitamo s kim može, s kim se slaži, onda mi isto gledamo. Naravno, neke pse na svoju odgovornost pokušamo da uparimo s nekima, nikad nije bilo problema, naravno, ali se trudimo da i onda... Zato kažem, dosta i komplikovan posao, nije to ono što kaže Mazili, idemo svi zajedno i udri. Tako da se trudimo da svi opet kad dobiju i svoju pažnju i ako voli loptice, baca loptice do iznemoglosti, imamo i one bacaljke i imam teniski loptica milijardu i od padela, pošto igram padel i drugar koji drži teniske terene, da mi kako oni redovno troše, tako da stvarno trudimo svima da udovoljimo. Zahtevan posao, živo biće. Mislim da je teže nego da držiš običan hotel za ljude, aj sa ljudima i tako, ali... Imao sam i komentare, lakše sa psima raditi nego s ljudima, tako da... Zavisi kako ko... Si siguran, da, ono iz ove perspektive... Pa ne, pa dobro, zavisi kako životno iskustvo nosi ili ima, eto, nažalost, sa ljudima, pa kao pečeš se, ono što kažu, pa... Nekaš džaba i pas najbolji čovjek od prijatelja. Ja dok sam igrao doći nervozan ili ne znam utakmice loša, kad oteš ratom, skače s repom, ne znam za tvoje muke, nego ajmo mi napolje i tako da ima i toga. To jeste, antistres je uvek sama terapija. A recimo, ili ima neki pas koji ti je ostao u sećanju neka anegdota, da ti je baš ostao kao gost, dragi gost i koga bi volao ponovo da vidiš? Pa jeste, evo može jedna kuka za jednim labradorom, Kuki se zove. Imamo pse, sad kajem, naravno, kad mi otvorimo taj ispust, svi su na povodcu da ga uvedemo u tu poljanu, to je par metara. Ali najviše volimo pse zapravo, koje naravno mi vremenom naučimo, gde otvoriš, on ide direktno ka vratima poljana. Imaš ove koje otvori malave, gde oma juri drugi boks koji otvori, samo da mu pojede hranu, ili ima pasa koji neće jedu, ili vlasti su navikli da ceo dan im stoji hrana u boksu. Pa jede kad doći. Tako je, i onda on utrča brzo jede. I onda su zapravo najbolji ti, jel te, i koji se ne linjaju, i koji ne prave unutra ništa, ne piške, ne kake, koji eto i kad otvoriš idu direktno, tako da imaju ovi koji se maze, koji obožavaju, tako da sve onako podeljeno, ali to su najbolje situacije kod nas. Tako da, žalim, ne žalim, ja samo gledam, mislim, to isto, kažem, se prepiremo. Ja najviše volim kada generalno u jednu ili dve turi mogu svi da izađu. Ono što mene ponekad, ne mogu da kažem, nervira, ali me uznemira kad imamo previše tih mužjaka koji ne mogu, ama baš ni sa kim. I to bude i po 6-7. To je ozbiljna organizacija, mi svako veče pišemo, sledećoj smeni ko s kim može, ko gde ide, radi to. I to je preozbiljna komunikacija, grupe, pisanja, uparivanje kada ti pasi, gore je, jel te, kad imamo previše muže koji ne mogu ni sa kim. Onda se trudiš da zapravo što pre ujutru, pogotovo izađu, da obave svoje, pa posle će možda da budu i satima napolje, ali ovo samo da što pre zavrtiš, da oni ne rade ništa unutra.
I onda to kažem, zašto on jedan, negde da bude 10 pasa, on je sam tamo. I fazonu sam si, znaš, ovi ostali kao čekaju, onda samo iza vrti. Tako da, to je jedino, ili ovi koji, doduše, nema mi taj problem da laju ono ceo dan, mislim, nema ni tamo ni komšija, što je opet dobro. Da, vi ste bukvalno na kraju, onako I nemaš... da, i izolovani, da, jeste da je tu meni vikendca. I onda mi neko misli, mi uveče i preko dana uživamo, to oni samo laju zapravo ujutru kad neko dođe da ih pušta i popodnevna smena, ali to je stvarno kratko. Ali imali situacije na koje noću, eto to, zavijaju, da li nisu bili ranije ostavljeni sami i tako dalje, pa zaviju, pa laju, pa imamo te grlate pse koji laju nenormalno, pa čim izađe sunce od 6 već kreće da laje. Pa da, tako da imali smo par tih situacije, ali generalno, mi su neko navikli. A reci mi doba korona, 20. godina, sve staje... I nama staje. Tad sam ja mislio, pošto jel te nisi imao da izađeš, svi će kod nas, mislim svi kod nas, biće puno. Jer generalno Bariću vreme i kola su brevozili, ma niko ništa, prolaze ljudi, to je to. Bilo prvih par dana i u Beogradu. Pa to, pa selo, jel te? Sloboda. Međutim, pa su uveli da ko ima psa u stvari izlaz napolje, tako je sad i onda je bilo ono po društvenim mrežama rentiramo pse za izlazak napolje, ujutru sat i popodne sat vremena. Mi smo videli, izvini što te podam, znači mi smo videli ovde kod starog Merkatora, čovjek šeta povoda, znači drži povodac u ruci, mi gledamo i ja plačem od sve, znači on ide i u fazonu, ako ga neko sretne, kao izgubio sam psa. Pa da, pas je tu negde, trči po žbunju. Tako i tu stariji čovjek. Ne, prazan hotel, ništa. Prazan. Nisi razmišljao da odustaneš, da je bilo takva situacija? Pa ne, ali dobro, znaš kako isto kažem, neko moje mišljenje. Ja sam to otvorio dok sam igrao. Kad mi pita koliko si uložio, ako iskreno izgubio sam računicu u smislu što sam pravio iz ljubavi i što sam paralelno zidao vikendicu. Tako da ne cijela se kaže, tačno toliko bilo. A s druge strane isto mislim da baš zašto sam pravio iz ljubavi, to radi iz razloga što Beograd ima puno pasa i čak i šire mi imamo klijente, evo sad dolazi neko iz Kragujevca, imamo klijente, smo imali iz Niša, iz Novog Sada, da li vjerojatno kad idu na avion pa ga ostave, ali nisam se pozemljivao, nisam uzimao kredit, znači iz naravno ličnih sredstava što sam igrao, što sam zarađivao i tamo negde nisam štedeo, nego sam stvarno hteo i želeo da to sve bude na najvišem nivou, na najboljem nivou. Nisam uopšte ni razmišljao to, sad će bude najveći, najbolji, to je to, nego jednostavno sam pravio po meri mojih pasa. I baš zato mislim da što je pravio nešto iz ljubavi. Nikad za sebe nešto jedno najboljeg i radiš. Tako je. Dobro, bilo mi je, kažem ti, pitanje, da li si pokušao u nekom trenutku, da li hoćeš da odustaneš, više ti svega, i klijenata i... Pa ne, zašto ja sam tad igrao, imao sam svoje, da kažem, primanje kožaka, ide, imaš inkam i onda, držat ću ja, i dalje niko nije znao šta je korona i koliko će da traje, jel te, ali imao sam za plate zaposlenim, kao što većina ljudi naravno plaćala i rentu lokala i zaposlenim, tako dalje, da državaš. Tako je. Tako da si mi naravno, u tom smislu hotel je moja zemlja, moja, ne plaćam rentu, plaćam zaposleni i to je to. Nismo nijednom trenutku rekli, ne radiš, evo tebi pola plate, evo 10%, plaćam i to je to. Tako da kažem, imao sam svoj privatni, primarni posao, to jest, gde naravno sam mogao da istrpim, da kažem, koronu. Tako da nisam ni jednog trenutka kad je odustajem, tako dalje. Ako se ponekad žena zvezda, ćemo da napravimo ergelu konja. Ne, nego kao sad ćemo konje držimo. Imali smo i upite za mačke i za papagaje. Kad neko ima kao da li čuvate to. Mačko nema šanse, preskočit će. Papagaje mogu, gurnem ga unutra u onom kavezu, papagaj, ajde šta, njega ne puštaš da leti. Ali mačka nema šanse. Da, oni su specifične. Kažem, ajde, vaš je hotel za pse i tako je namenjen da, znači možemo i papagaje, da eventualno hrčka ili nešto. A reci mi, ko su ti na početku ko su bili klijenti? Si ti pustio priču... Prvi klijent Kluni. Kluni se zvao pas i od Vuka Radivovića, to biše igrača, Breskvica se zvao engleski buldog. Najživlji engleski buldog ikada. Ona je odrastala sa Staffordom, ja nisam vidio veću glavu. Strah te da sedi pored tebe. Oni su bili prvi klijenti. I onda kreće od usta do usta i... Pa tako je. Pa dobro, kao i svaki biznis. U početku se reklamiraš, trudiš se i tako dalje, ali ono što sam rekao, godinama stoji iskristališali, najbolji iz usta ili preporuke. Nama je drago tako kad neko sad zvao, mi smo to čuli ili ne znam, svi sa Vračarova znaju, svi kučkari, svi iz parka sam pričao o vam i tako dalje. Tako da mislim da je to najbolja reklama. Kad je nešto kvalitetno, kad dobro rade, a opet se bave ljudi, time, pritom njima je drago kad vide, mi se stvarno porodično, meni i deca tamo rade svaki dan sa nama, spremaju hranu, igraju sa tim malim psima, vode računa, tako dalje, tako da
drago im je kad vide kad mi otvorimo kapiju hotela, tu smo svi mi radimo. Opet kažem, možemo kažem da je to porodični biznis jedan od i ja obožavam da radim tamo. I deca svakako pomože, onda kažem, ti vlasnici vratno i draže kad vide da svi tu radimo, su svi uključeni u rad hotela. Dobro, to jeste, ljudi vole da vide da je nešto porodično, u krugu porodice, da svi posvećeni tome, tako da, to je negde i ono poverenje kad gledaš, vagaš da li ćeš da ostaviš, nećeš da ostaviš, kad vidiš tako nešto, da se ljudi posvećeni i da... Pa to je najbitnije, na stranu da imaju živote, da imaju radne navike, ali da se to opet radi iz ljubavi. To je sve napravljeno stvarno iz ljubavi i prema pretežno, naravno, svojim psima. Najčešće greške kad dovodimo, ajde, dotakli smo se toga da su razmrženi. Šta je najveća greška kod ljudi koji dovode pse? U smislu, nije ga ostavljao pomalo kući, kao što si rekao, primjer one devojke, pa onda kad dođe kod vas to je šok za njega i onda zavija celo veče, ili ima još nešto osim toga? Pa nema, sad ti kažem kako to otprilike izgleda. Imali smo kad smo otvarali hotel, vlasnica jednog psa koja pas, sedi i gleda negde i ona pita, kako god, ja se kažem iz zezanja Jackie, neko ime svaki kao... pas je Jackie koji ne znaš neko. Jackie se sviđa, reci mami. Reci mami se sviđa ovde, znaš, fazonu, ženo Božja, mislim, mami, brate, reci mami da sviđa ovde, pas ti neće odgovoriti i kada oslovlja to, reci mami, reci tati, znaš. Tako da ima, stižu i sa velikim torbama, putnim torbama, kao da pakuješ dete 7 dana da ide na planinu i tako dalje. Mi generalno imamo naravno naše jastuke, to je sve brendirano, to lepo izgleda, to se pere svaki dan. Ja znam, čak činije, za moje pse ne perem po svakog obroka, tamo se peru činije po svakog obroka, ali uvek insistiramo, baš to, pogotovo kad pas ostane duže, donesi neku majicu, ako ima jastuk, čisto te nešto miriši i podsjeća, ali tu dolaze i milion igračaka u boksu, majice, jastuci, svoje činije, rekao, ajde, nema potrebe za činijima, ali ali taj pas samo jedi svoje činije, rekao, on kad se umori, kad je gladan jedi. Tako je. Terapija se, naravno, imamo tu raznorazne kremice, uši, upalice, sve to, naravno, vodimo računa. Napravio sam veliki magazin gde bukvalno pas dobio ovako svoju veliku policu, tu piše ime njegovo, terapija, koliko grama jede, koliko puta dnevno jede. Vi ste razvili generalno svoj sistem ceo, jer pazi, na 31 psa ti moraš da imaš koji jeo, šta je, mora tako funkcioniš. Što starta krenuli tako ili? Pa jesmo, ali kažem, vremenom nešto novo, tako, nešto novo saznaš, nešto novo čuješ, svako ima neki svoj lični zahtev i tako dalje, ali kažem, trudimo stvarno maksimalno da svi mi izađemo u susret, moramo se pridržavamo ishrane, terapija pogotovo, a eto, tu smo i za te najrazmaženije goste. I šta je neki ne kažem najrazmeženiji zahtev, ali najzahtevniji ono što su tražili, ne znam, slavljenje ljubimcu rođendana. Imali smo i toga, ali dobro, to nije problem. Zašto danas imaš one postičanice koje prave torte, poruči se torta, te dovedu drugare, pa one gluposti, one kapice i tako dalje, sve zbog slikanja, ali imali smo od toga da piju prolom vodu isključivo, proko nije problem, gospodine, donesete prolom vodu, karton vodi, to je to. I jedan zahtev koji ne smijem da kažem šta je, ali pas koji ne podnosi vrućine, pa šta da mu radimo, to nije za kameru, tako da to su bile, mislim, najzahtevniji vlasnici. A šta je, mislim, generalno dotičemo se posle ovoga o psima lutalicama i ostalo. To odgovorno vlasništvo, da li ste imali situaciju da vlasnici dovedu psa, ostave ga, idemo na put 10 dana i ne jave se, tako je. Daleko bilo. Preto mi smo ozbiljno, u smislu mi imamo, to smo sa advokatom prešli, mi imamo ozbiljno ugovor, što ti je rekao, potpisao, mi imamo ugovor i postavljaš svoje podatke, obavezno ostavljaš i pasoš psa, mora bude naravno vakcinisan, čipovan i tako dalje, što opet, imam ja tvoje lične podatke, ali šta meni znam, da, ti se ne pojaviš i mi glasiš, nisu imali uopšte, nisu. Ja sam čuo priču i znam, mislim, i upoznao sam i čoveka i ostalo da su ostavili psa pred 3 godine, recimo, u jednom boksinu i regularno plaćaju i oni plaćaju svaki mesec to što je on tamo, ali jednostavno ne preuzimaju. Bukvalno su ga udomili, samo mu plaćaju mesec. Da, znamo da je tu na sigurno. Imali smo i par takvih upita, u smislu odlazak u Ameriku, Kanadu, preko na 6 meseci plaćat ćemo kao da tu. Imali smo čak upit sa aerodroma, pošto mi, ja mislim i dalje, jedini registrovni hotel izvim fiskalne račune, da sa aerodroma ovi psi koji su bili glavni za otkrivanje eksploziva, da im, kako su oni rekli, produže život,
gde je jednostavno ukinuto valjda to odeljenje, oni su na aerodromu u sve manjim boksima uslovima, Labradora jedan i nemački hoće, mi hoće da ih vidimo, sa našim veterinarom, pa procena, pa to je silna papirologija, to ide zvanično preko aerodroma, gde materne mi treba se obavežemo da će oni da umru kod nas u hotelu. Što su mi kao vlasnici i zaposleni na ovu fazonu ne želimo, ali ne mogu da ozbiljim sebi da mi umre pas za koga ću se ja vežem. Iako on tipa bio 7 godina, što mu živi još toliko, mu živi još 5 više, da, možda. Ali taj pas, kako ti kažem, on će živi u hotelu, ja se vežem za njega i on sutra umre. Mislim, na stranu par i to dalje. Na kraju sva sreća po nas, jel te nije došla do realizacije toga, jer se oni posle nešto nisu oglasili. Tako da imali smo i takav upit, ali ovo da neko tipa ostavi, ne dođe, ne. Dobro, ali se desi ovo, kažu 10 dana, pa produže još 1 dan, još 2 dana, to rekao, okej, to je sve legalno, ali dođe, da. Ili dalje bio neki upit kao otac moj što je veterinara zvao, jel može lutalica dođi kod vas samo dok je ne udomimo ili nešto da... Imali smo i toga. Imali smo ti pare, našao sam psa, pomozim ili eto to, vi imate neku bazu ti korisnika, pa čisto spojiš. Pa probaj tako da udomiš to i jesmo, par puta smo udomili to, ali jesmo. I imali si par oni šaljivi što kaže, pusti ga, otvori kapiju, ne pobene, mrzim ga, takav je, onakav je, fazonu, tako da imali smo i takih. Vlado, sad dolazim do onog problema lutalica i ono što smo pričali. Kako su to rešili? Mislim, da li si uopšte ulazio u materiju kad si bio preko? Kako su tamo rešili? Kako mi ovde možemo da rešimo? Da li imaš ideju neku ili predlog kako bi to moglo da funkcioniše? Teška je tema, utopija je bukvalno kad pričamo, ali treba pričati... Generalno, pa mislim, najveći problem su odakle uopšte psi na ulici, ti neodgovorni vlasnici koji kažem, ovo što sam ja rekao na početku emisije, imaš ljudi, vlasnike koji kupe psa, jel te to možda aktualno, lepo, da zadovoljim dete, recimo. Da mu učiniš onako, dobio psa. I posle, naravno, eto, kroz par meseci, kao što su nas pitali i tražili, vidim, zeznuli smo se, napravili smo grešku, pogrešili smo, aj pomozi da ga udomim, a verovatno i velika većina samo otri vrata i ćao. Da. I onda šta sa tim psima? Ono, bar kako čitam, i azila ima, postoje, verovatno su to užasni uslovi, verovatno i nažalost zavise od države i pomoći. Ne znam, znam da je ranije nešto postala ta akcija suzbijanja ili sterilisanja, da oni ne mogu dalje da se, množe par i tako dalje, ali nema sad neku informaciju, ali kako može se zaustavi, pa sigurno nekom vrstom odgovornoći, ili da to sterilišeš ovo što je potrebno, što je trenutno na ulici, ako je to taj neki višak ili da napraviš još tih azila, prihvatilišta i da pokušaš kroz, pošto danas je to generalno vid komunikacije, društvene mreže, neka vrsta reklame, da vidim da ima ono i na Kalemegdanu, po tržnim centrima, taj neki kao jeste otvoreni, da se udomi neki pas. Pojedinaca i... Pa jeste, da. Nigde nema nešto organizovano. Opet s druge strane, eto, ti si udomio kada je bila beba, ali retko ko će se odluči iskreno, mislim, možda gledam i po sebi, otko znam, velikog psa, on već ima neke svoje navike. Ja možda imam kući dete, a ne znam da li je on agresivan, da li nije agresivan. Mogu ostim ovo vidi, on se igra i ja ću sutra odim sam, gde će ostati kuću, on možda ga ugrizi ili napadi iz nekog svog razloga, otko znam, možda bi bio maltretiran pas. Tako da mislim da je veliki bojazan da udomiš velikog već odraslog psa. Da udomiš već neko štene, to mi ima smisla, ali nažalost, retko koji izbacio što kaže štene na No šta, bilo je slučajeva, skoro smo videli, jer smo otvorili na Redditu, falio nam je taj, pričamo malo posle o pet showu i ostalo, falio nam taj forum, klasičan forum gde možemo da razmenjujemo, gde ljudi mogu da pišu. I onda je bilo da napravimo i neki forum unutar pet showa. Onda rekao ne, svi koriste Reddit, manje više sad za šta god ti treba možda nađeš na Redditu, rekao otvorimo, pošto nije bila tema za ljubimce Srbije, baš smo otvorili ljubimci Srbije i tu pozivamo stvarno sve da se pridruže i da napravimo neku najveću bazu ko što pravimo u pet show, da napravimo i tu neki vid komunikacije. I tako smo krenuli i neko je skoro baš okačio screenshot sa kupujem prodajem, gde je Labradora isto i bukvalno od reči do reči prodajem psa, deca su ga izgustirala. I to je to. I taj pas ako ne bude prodat, a verovatno neće biti, on će završiti na ulici. Tako da slažem se apsolutno za to neodgovorno vlasništvo i da bi trebalo da se kažnjava tako nešto, jer generalno ako ne udariš po džepu, odnosno nije to više ni po džepu, jer to bi ja u krivicu i stavio, da moraš da odgovaraš za to, jer to je kao za dete, kao, mislim, to je živo biće. Što ti kaže, koje sve veće stvari se ne kažnjavaju i tako dalje, pa i ovo.
dobro sad što radi, kao si treba budu čiponi, pa tamo negde opet i da ga nađeš koja je adresa i to, ali njemu možda taj pas bio trošak 100 € mesečno, džak hrane, keksić, vakcina, a kaznit ćeš ga 5.000 dinara i opet on na ulici. I plaća 5.000 dinara i on dalje na ulici. Generalno, sistem neki mora da postoji, ali stvarno, zato volim i hoću da pričam o tome, ali to je tema stvarno, to je jedina tema kad pitaš o ljubimcima, šta te boli, to te boli, lutalice te boli, uvek smo boleći na njih. Nijemo tamo, motaju se ponekad po Bariću, daleko da ja mogu da prihvatim tog psa, ali mi uvek, ako je tu oko kapi, mi uvek iznesemo vodu, hranu, damo granule i to je to, ali ja više od toga ne mogu u tom trenutku da uradim. Jer ti bi generalno i postao azil, onda ako ti kreneš da prihvataš sve, to nije ni rešenje, ti neće biti hotel, nego... Ali vjerojatno odgovornost velika, kažem, i svaka čast ima azilima, vjerojatno nešto država mizerno pomaže li ti gradovi ili te opštine, ima vjerojatno ti privatni, da kažem, donora da daju, uglavnom je to, hrana, ali kako se reši, ali ovo po inostranstvu ima, verujem, ima i u Italiji, to što sam spomenuo u Istanbulu, ti Vukovi, Azijati, maltene, ali sam uvijek nalazio hranu i ovo, ali niko se ne bavi u smislu da ih sklonimo sa ulicu. Savjet za neko ko hoće da udomi ili da kupi, šta je prvi neki koraci? O čemu da razmišlja? Prvo da razmisli ono što si rekao, prvo dobro da razmisli da li može to nešto. A to je najbitnije, najvažnije. Sad opet se razlikuje kupi ili udomi. Ali gledaš prema svojim nekim životnim navikama, prostoru, da li to stan, da li to kuća, da li hoće, pošto mi imamo i toga, hoće da mi bude čuvar, hoću da idem za kuću, hoću da voli ovoga, hoću da mrzi ovoga, hoću da ovoga, tako da sve ono što kaže staviš na papir, dobro izvagaš i onda vidiš koja rasa, koja veličina psa je za tebe, za porodicu i za tvoje neke lične potrebe. I velika odgovornost, kao malo dete, kažem. To jeste organizacija svega od toga, da li ćeš da izađeš, da li ćeš da putuješ, da li ćeš... Pritom sad imaju te neke rase pasa, kad čujem cifre, to stvarno imamo po par hiljada €. I raznorazna legla i Eltoni svi tvrde da ima i pedigre, da ima i oca i majko šampioni, kraljevi, vamo tamo, pa se dese već neke povrede operacije kroz 6 meseci, tako da tu nema više nikakve sigurnosti i ne znam koliko to više provereno. Ali da sve više i više pasa, generalno eto u Beogradu, ima. Vlada, kako ti se čini Pet Show ideja? A ne, ideja je super, da se svi uvežemo, da se pomažemo ili da eto razmeniš neka iskustva, pitanja, kad mi imamo potrebe veterinara, imamo potrebe grumera, to je ta, što kažeš, pet industrija, što tiče i hrane i svega, vitamina, za stare pse, što svi mi koristimo i tako dalje, tako da imaš neke lekove koje ne možeš da naći recimo u Srbiji ili koji su za ljude, pa ti treba recept i tako dalje, tako da i to smo mi recimo tražili, tako da generalno svakako je dobra ideja da se na jednom mestu eto svi umreže. Generalno šta nam je bila ideja isto iz ljubavi, iz lične potrebe, bukvalno Bagijeve i ostalo, i napravimo nešto kao dumo šta da napravimo da ostane opet iza njega i krenemo, napravimo listing, tako je bukvalno krenula ideja, kao napravimo listing gde ćemo ubaciti, gde ćemo spojiti vlasnike ljubimaca, odnosno prvo kažem ljubimce i njihove vlasnike, jer tu su nam ljubimci primarni, i generalno celu drugu pet industriju, odnosno celu pet industriju. Napravimo mesto gde će svako koji je vlasnik ili ko hoće da ima psa, da može da uđe ili ljubimca. Kažem, pričam pas, mačka, generalno 90% je to i ostali, ali kažem da ne zanemarimo njih. Znači da može da uđe na naš portal, da ćemo napraviti zajednicu digitalnu, da može da nađe i najbližeg veterinara i najbliži pet shop, gde će moći da nađe i hotel, gde će moći da pročita i recenzije neke, pa na osnovu toga i preporuke. Utiče dosta, tako da, i tako je krenulo, kao napravimo listing jedan. I onda je to kao i svaka ideja što ti kažeš, jedno što mi krenemo da pravimo, a drugo kad dođe do realizacije to je otišlo u totalno drugom pravcu, pa evo ti između ostalog i Njuškast je deo pet showa. Tako da, do sada, kažem, ulistirali smo oko 900 partnera i kod nas jednostavno partneri mogu da se ulistiraju besplatno u par klikova na našem sajtu i stvarno pozivam sve ko je u pet industriji, da li su mali preduzetnici, veliki, mali biznisi, sve jedno, besplatno se ulistirajte, jednostavno pravimo tu bazu gde će svako od nas ko je vlasnik moći da uđe i da pronađe nešto što mu je interesantno. Ok, tu su pet shopovi, krenuli smo prvo od kategorija koji su dominantne, pet shopovi, veterinari, grumeri. Međutim, onda kad kreneš da pričaš sa ljudima, tu se otvaraju mali milion biznisa, nekih malih preduzetničkih onako radnjica, umetnika koji crtaju portrete, do nečega što stvarno nismo znali. Imali su mi šolje koji prave ovde bukvalno 3D. Između ostalog, da. Tako da, poenta jeste da nas bude što više na toj platformi.
krenulo je tako, onda smo ubacili kao opet iz naše potrebe, a i napravimo funkcionalnost da bude za ljubimca. Znači, ne da bude klasična društvena mreža, da ćemo moći ostavljati statuse, ali aj napravimo da može da ima profil. I onda sledeći korak je bio da može da napraviš profil za svog ljubimca, možeš više ljubimac, znači ako imaš papagaja, ribice i psa ubaci jedno i drugo, možda staviš nešto o njemu, njegovu sliku, ali ono što je uopšte iza pozadina svega toga je bilo da možeš da staviš kad ti je pas vakcinisan, jer nama je uvek bilo, ti imaš jednom godišnje da vakcinišeš psa i to zaboraviš, generalno, a kad ga vakcinišeš jednom da ide u inostranstvo zbog papira i onog testa na titar, ti moraš u dan da ga vakcinišeš. Tako da ko ne zna, ako putujete sa ljubimcem, test na titar mora da se uradi, onda krv ide za Novi Sad, tamo je licencirana laboratorija, onda se vraća za Ako nemaš paš mađarski, tako ima. Tako da to je peripetija, onda da bi izbegli to, moraš da ga vakcinišeš na dan. I generalno i zbog zdravlja, zbog svega treba da se vakciniše. I onda imaš neke veterinare koje stvarno zovu par dana pred i obaveste ističe vam. I onda smo mi, aj napravimo funkcionalnost koja će biti lepo i korisno. Kad već imaš profil za ljubimca, ubaciš poslednji datum poslednje vakcine za besnilo i poslednji datum za zarazne bolesti. I stiže ti na mail 30 dana pred istek reminder, možeš da ga snuzuješ ako si vakcinisao, kažeš ok, vakcinisam, 15 dana pred ti stiže i dan pred. I onda u fazonu, ako nisi ni dan pred, čoveč ide vakciniši psa i to je to. Tako da, generalno, opet iz naše Google gledamo da to pravimo iz ljubavi i nešto što je nama korisno, a nadam se stvarno da će i drugima biti korisno. Tako da, sad nekako nastavak Pet Show je bilo, ajde da napravimo, ne podcast, njuškast. Jer to je bila koja ideja. Bagi njuška, njuško dođe vamo je, njuškast je deo gde ćemo moći da pozovemo ljude poput tebe, gde su ljudi iz pet industrije, gde će da pričaju svoje priče, gde ćemo moći edukativno da utičemo na to da dođu i veterinari, da pričaju iskustva, ono što zanima ljudi, generalno što zanima i mene, što zanima i tebe i neke druge vlasnike. Ajde pričamo o svemu. Tako da mislim da je u današnje vreme da na televiziji generalno nemaš apsolutno nikakav kvalitetan sadržaj ili ga makar imaš u 1%, nešto, svi se okrećemo tim podcastima, odnosno u ovom slučaju njuškastima, i gledamo da tu saznamo ono što nas zanima. Znači, mogu da ga pustim kad hoću, gde hoću i temu koja me zanima. Ako me ne zanima, preskočit ću i ostalo. Tako da, eto, i to je jedan deo kako se širimo i kako širimo Pet Show ka dalje. Prva nam je epizoda o tobom. Ljudi ne znamo. Znači, trudit ćemo se, dovodit ćemo različite ljude, grešit ćemo, slobodno pišite šta god da smo pogrešili nešto, pišite u komentaru, stvarno nije sramota, tako da vežbamo i mi i eto, trudimo se da promenimo nešto. Super. Ja sam recimo downloadovo, ima to, boga mi 2 godine, onaj šap, ali nešto zove za izgubljene ljubimce i onda ti stigne odmah... Kao red alert. Tako je, gde je, koja rasa, izađe slika, koji je deo grada, park, bla, bla, bla. Ima i PIN 5 i oni su izbacili, ali generalno šta je bio problem? Ništa mi nismo revolucionarno napravili. Jednostavno ideja kao ideja se rodila sama po sebi, ali ti imaš to tržište koje je takvo i sve je nekako segmentisano. Znači, pet shopovi su pet shopovi, oni imaju svoje veterinari svoje drže, ok, ima tu i sujete između koje u svakom poslu, ali napravimo znači da sve spojimo u jedno i da ti na jednom mestu, sad ti imaš lupam, izgubljeni psi Mirjevo, izgubljeni psi Banovo Brdo, grupa ova, grupa ona, tu ne može da se pohvata. Znači treba nam nešto da će biti bukvalno centralno i odakle će sve dolazi. Trudimo se, pokušavamo, kažem, 900 partnera do sada imamo, pozivamo sve kogod želi da postane, to je na Park Lipkova, ne košta vas ništa, jednostavno bit ćete deo naše zajednice digitalne, pogotovo što u današnje vreme sve na internetu, tako da... No, super, kaži srećno, sigurno da je više nego korisno. Svašta još pravimo, svašta se još u pozadini krčka onako, ali jednostavno i nas je malo. Generalno sama ideja, ok, od mene i supruge i firma kao firma, mi smo suvlasnici, ja i supruga i Bagira normalno. On je neformalni CEO, tako da nekog smo morali da postavimo tu, ali šalu na stranu. Gledamo pomoćnici Bagirovi, sad onako pričam kroz njega, jer ne može da priča, pa malo pre si rekao, znači imaš Ami, ona ti je zadužena za putovanja, to je tasta i tašte, ona ti je više u kolima provela u životu nego... I ona ti je izlegla one maze maltezerke, ona nažalost prošle godine preminula, odnosno uginula. Onda imamo Tonija koji isto iz njega legla, on ti samo za lenčaranje. Znači on kad budemo posjećivali tvoj hotel, njega ćemo da dovedemo i da snijemo zato što ti on samo vozi. Vi radite šta god, mene samo pustite da odmoram. Znači on kada ide i napolje, to ti minut, bukvalno i vraća se nazad. Obavi šta ima i nazad. Imamo Korkija, to je od brata i od Snajke, on ima problem, on ti je francuski buldog i on ima problem sa nogicama nazad. I jedna od opet ličnih potreba zašto je i pored Bagijeve priče i to je priča,
jer smo tu krenuli da tražimo kako da mu pomogneš. Znači, jednostavno su mnogice otkazale i ti treba da nađeš veterinara, proteze, da. I onda i ta priča, meni tog čoveka i voleo bi stvarno da dođe i da priča, jer on čovek to ne naplaćuje, on to pravi te proteze, koliko sam ja informisan, i to je bukvalno iz bukvalno dobre namere. I on je stvarno prohodao posle toga i te protezice, i onda imaš kod veterinara, odnosno na tim terapijice, neka voda, bukvalno kao u bazenu, da on šeta i ostalo, i ojaču mu nogice i on je nastavio da hoda. Nam treba to, trebaju nam takve priče, da kažemo ljudima koji sutra opet imaju takvu situaciju da može da se reši. Da. Tako da, onda, da ne zaboravim, imamo Noel, to ti je jedna proždrljivica, to je od Anetine sestre pas iz Zeta. Ona ti ta, kad se otvore kapije da izađe napolje, ona će beži u drugi boks da jede, znači ona sve živo jede. Imamo Lunu, Luna je od sestre i od Zeta, isto udomljeni pas, isto mešanac, ženkica, ona nam je HR. Ona ti je za dobro raspoloženje, za odnose između njih i ostalo, pošto je najstarija, ima 10-11 godina, tako da smo generalni kroz šalu, gledamo da ljudima i prikažemo i sve one koje stoje iza pet show-a. Kažem, mi smo tu interpretacija samo njihova, ali gledamo kroz kreativan način da približimo drugim. Ok, Vlado, približavamo se kraju lagano. Poentiramo za kraj, kažem, nekako i podeljena ceo Njuškas je bio podeljen po četvrtinama, znači ovo nam je dolazi, četvrtu smo završili sada idemo da poentiramo. 5 stvari koje ljudi trebaju da znaju kad dovode psa u pet season. Šta je to što moraju da ispunjavaju? Bilo šta. Šta ti padne? Pa prvo da je pas socijalizovan. Nama je najbitnije da je dobar sa ljudima. To svima kažemo. Mi izbegavamo i trudimo se da ne primamo opasne rase, ala to Stafford, Pitbullovi, ne znam ja šta. Iz razloga što ne želimo neki rizik. Ovo što sam vam rekao, mi imamo i pse koji su čak i Labrador ili neke manje agresivnije rase koji ne mogu ama baš ni sa kim, ono što sam rekao, da budu. Ali najbitnije je da bude dobro sa ljudima, da ja mogu da otvorim taj boks, da ga vežem, da ga izvadim, da mu dam hranu, ne da mi odgrize ruku ili da reži i tako dalje. To je najbitnije da je pas socijalizovan, da je dobro s ljudima. Sa drugim psima, što je takav, šta mu radimo, takav mu je karakter, narav, otkud znam, bit će sam u toj poljani. Ono što mi, naravno, što sam rekao, insistiramo, to su pas, što je da je vakcinisan, ali opet to je za njegovo zdravlje, ali gelo mislim da svi plus minus to i rade. Dešava se, naravno, pošto budu neki duži vremenski period, tipa sad, ili mu dođe ono Spectre ili onaj Advantek za buve, komarci i tako dalje, ali oni kupe, donesu uredno, taj datum, to se pridržamo. Znači da ima sve te neke zdravstvene zaštite. I generalno što tiče hrane, mi imamo isto našu hranu, oni donose uglavnom svoju hranu, nije da insistiramo, ali bolje da se drži neke svoje hrane, da ne bi poslije imao problem sa stomakom, dijarejom i tako dalje, tako da bolje doneste svoju hranu, se pridržavaju. Ovo ostalo sam napomenuo što tiče razmaženih vlasnika, to jastuci, ćebići, prostirke, igračke, loptice, gume za žvakanje, to je sve individualno, ali da li tu ima 5 stvari ili više, ali to je ono što najbitnije samo da je pas socijalizovan. To kakav je on sad ovako karakterno, protiv toga se možda i ne može, ali i to je to. Nemamo mi tu neki preduslova velikih. Mi generalno slušamo, mi smo tu da slušamo vlasnike, da nam kažu u svom psu kakvi su i stvarno se trudimo da sve to ispunimo, zato smo i tu. I da imaju vrhunsko uživanje, a to sam mnogi uverio generalno. Pa dobro, to hajde da kažemo, trudimo se da garantujemo, ali je poenta da onda ti vlasti koji iz razloga zašto ostavljaju psa i odu na godišnji odmor, zimovanje, letovanje, nebitno, da stvarno uživaju i da ne razmišljaju. Mi obaveštamo redovno kao ste neke snimke i slike, ali stvarno se trudimo, jer kažem, imali smo situacije, gde dan, dva neće da jedu, gde svašta rade u boksu, od toga i da grizu, boks da grebu, na stvarno što sve rade unutra, svu moguću nuždu. Trudimo se, naravno, bar jedan dan ne dižemo alarm ili znamo reakciju, pogotovo psije koji nikad nisu bili ostavljeni, da nam je poznat ta reakcija, onda ne želim da uznemiravam tog nekog koji je na odmoru i onda kao ajde damo drugi dan i desilo se par puta, jednostavno da je katastrofa, reakcija, užas, jednostavno zovemo, naravno daleko bilo da naplatimo išta, potrudite ako možete naći tog nekog rodbinog prijatelja, samo da ga uzme, pa kao šta je radili i
iz razloga što pas se pati. Znači, ja mogu kad zažmurim, briga me, čistim, pa ću da čistim, izdržat ću još 7 dana, još 5 dana i tako dalje, samo kao uzem pare, ne, pas se pati, vidi se da mu je mnogo teško, nastavno što da li cijeli to, ali on grebe, neće da jede, neće piše, neće ni sa kim povije rep, tužan, nekako probajte najviše nekoga da uzme, da smo sve probali. Ništa, Vlado, za prvu epizodu u Njuškasta, hvala ti puno što si bio gost. Nadam se da si uživo, da smo prošli onako neke teme koje su ti interesantne i da se vratiš malo u... Jeste, pa dobro, i svakako uvek je interesantno što kažem malo nekošarkaških i emisija i tema, a opet, eto, mi ljubitelji pasa, da ne kažem kučkari, smo možda specifična vrsta ljudi, jer i ovako kad pričam sa strane nekima, ljudi koji generalno nemaju se ne razumeju možda tu ljubav i tu konekciju. I onda ti možda zvuči ovog strane, vidi ga ovaj kreten, budala, čak daj pašće i to, znaš. Tako da ne razumeju tu, ne kažu džaba najbolji čoveko prijatelj. Da ti se uvuče pod kožu jednostavno i ti tako živiš sa njim 24/7. Tako da mi možda sa strane isto zvučimo kako god, slažem se da ima tih ekstremnih slučajeva gde jedu iz tanjira, spavaju s njima na krevetu, sve podređeno njima, to mama, tata, mumu, i tako dalje, gde se ližu usta, jezik i to mi je stvarno too much. To baš i ne podržavam, ali opet, oni žive sa njima, oni su ti koji, da kažem, razmazi i tako jednostavno živi neki način života, to je opet njihova stvar. Tako da, samo neki balans, ali tu smo, kažem, ja ne mogu sad zamisliti sebe bez pasa. Ako sam ja, kažem, podredio i deo karijere da gledam gde ću da igram, da li ću imati stan, dvorište, ograđeni prostor ili ne, kako će on da se vozi i tako dalje. Ja sam putao za Istanbul, za Milano kolima noću, mislim, ja generalno volim da vozim noću, što ima manje sunca, nema gužvi, neće biti vruće. Ne mogu noć, niti vidim šta, niti... Isto zbog njih, manje im je vruće, ja generalno uvek idem u avgustu na prozivku. I avgust ono pakao. Noću, da njima bude prijatno, pa se nosi činije, pa samo na pumpu, da oni izađu malo protegnu kao ljudi. Tako da, to sad nekom na pričkom ne napisala, vidi ga ovaj. Tako da... Vlado, jedna igrica za kraj. Kažem 2 pojma, ti odabereš jedan samo. Ajde. Kuca ili maca? Kuca, Zec ili kornjača? Zec. Akvarijum ili terarijum? Akvarijum. Vuček ili maltezer? Vuček. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Uvijek pokupi. Mene su gledali, sad ti kažem opet činjenicu, ja u Kantu tek, znači imamo Flokija, kupimo naravno, još pritom si kao u Italiji. To je problem, generalno opet naše možda nacije karaktera, gdje svi mi kad odemo preko kao ajde vodimo račun, tako je, pošli se neki zakoni, pravile, tako dalje, a kod nas kao I tad su mi rekli, tada, to je 2010, kao kazne 400 € ako ne pokupiš za psom. I onda, ok, ali tu imaš taj pritisak. Nema tu te kontrole, sad neko ide za tobom i gleda. Znaš, ali to je ta neka navika kao kad decu učiš od osnovne škole nečemu i on zna. Ne možeš ti sad u 8 razreda, sad ćemo i od učimo. Znači, to mora od početka nešto se radi. Mislim, generalno i mnogo toga ide od kuće. Ali vidio sam te neke akcije, nalepnice, pa smo kupili igraje, kupio ne aparate, čak neke ko nešto čisto stavi sasad, pa vidim Dorču gde nema nešto mnogo zelenjela svuda, stvarno bombe. I onda gledaš gde da gađe to. To je sramota kad vidim vlasnike koji šetaju, nemaju ni onu za kesica, onu malu korpicu, kako god. I to mi je pakao kad vidim kod nas isto u parku, i onda se to dešavalo, tipa ja leti dođem u Beograd, kao šetam i kupim, samo neki ljudi gledaju kao vidi ga i kretem kao kupi svojim zubima, pa nije ovo đubrivo za travu, znači treba se pogubiti što sutra ću ja možda nagazim na to, moje dijete ko ulazi u park će nagazi na to. Generalno nije, to je ono što kažeš, mora opet da se promeni mentalitet, jer generalno nije sramota. Ljudi, to je vaš pas, kao što se slikaš sa njim za Instagram, kad ideš negde, kad putuješ, to je osnovno, znači on bi pokupio da može. Generalno, mislim, tako da nemoj okretati glavu, uzimati telefon, okrećeš se na drugu stranu, praviš se da nisi video. To mi ja mislim još gore. Ok, mislim, pričali smo i na temu parkova ovde, može tu dosta da se uradi sa strane grada. Pa jeste, ima li to opet, pa jeste, to im po nestranastu ima, onih specijalnih
na stubu kao kantica, gde opet stoje te kesice. A ne mora ni to, ajde, jeste, ima, i to Dobro, sam ali vidio, ima kesi, jednostavno te tera, ok, ako tebi stvarno dodatni trošak da ti plaćaš za velikog psa džak hrane, ne znam, 100 eura, uz keksiće, vakcini, sad je tebi kese dodatni trošak, pa ok, uzmi iz maksimumnu kesu. Nije bitno, da. Ali, ok, nek budu te kesice kanta, ali to je to, mora malo sve da se Jeste da su proređene kante, makar kaže Novi Beograd ovde, u jednom trenutku su bile, samo su ih sklonili u jednu kantu, ali opet to je tvoje, znači nosi kući ili nosi u kontejner, baci, mislim, nije sramota, nemojte izbegavati, nemojte uzimati telefon, a to vidiš čim, uzima se telefon i okreće se glava, tako da, ajde, malo smo skrenuli sa igrice, a vraćam se nazad, u dom ili kupi? Pa, eto, iz svog ličnog iskustva kupi. Dobro, i na kraju ono što kad dođe Nova godina, baci petardu ili baci šapu? Šapu. Mi imamo situaciju da u hotelu čak neki broj pasa nam dolazi isključio zbog mnogodnjih petardi, jer ne podnose. Tamo je ok selo, bude neki vatromet u daljini, što opet naravno čuješ, ali dosta nam dolazi iz razloga Beograda bacanje petardi. To jeste i stvarno, mislim, to bi moglo da se reguliše zato što, ok, Bagi se malo privikao, ali vatromet i petak, subota, nedelja kad su venčanje na Dunavu i ostalo, pa to je puškaranje i generalno ti svako može da uzmi da pali i... A koga briga sad za pse? Između ostalog, da. Ajde, mi smo onda tu da se trudimo da, makar da pričamo i da ponavljamo, tako je, da spominjemo. Tako da, Lado, hvala ti puno još jednom, baš mi je bilo zadovoljstvo. Hvala vama na pozivu. I nadam se da ćete biti puni, konstantno. Pa dobro, sad jesmo, ajde, kažem, letnja sezona, godišnji odmori, to naravno varira, ali jesmo, kažem, mi eto, postojimo 7 godina, trudimo se stvarno da radimo, maksimalno odgovorno, higijena iz mojih ličnih razloga mora bude na najvišem mogućem nivou, da udovoljamo svim vlasnicima i onim koji su stvarno navikli to da budu toliko razmaženi do te neke mere, da stvarno se trudimo da nema tog nekog minusa, nekih negativnih komentara i kad me to najbolje preporuka, to je iz usta u usta. Ne bavimo se konkurencijom kao što i dok sam igrao, kažem, ok, imaš konkurenciju, tu si da probaš nekim svojim kvalitetom i dobrim igrama, jednostavno, da kažem, tako je. Tako da stvarno se ne nabavimo uopšte, znam da ih ima dosta, neki nas čak i hvale ili imaju preporuke i vama, ali kažem, nam je najbitnije da naši vlasnici pasa i sam pas budu zadovoljni kada dolaze i kada najviše, naravno, kada odlaze. Tako je. Zdrava konkurencija je uvek dobra, mislim, ti ćeš između ostalog, jeste, ali stvarno se ne bojimo. Zvali su nas par tih objekata, pogotovo koji su otvarali po centru, što kažem, mi nismo konkurenti, u smislu ti otvaraš nešto za male pse, i tog psa ćeš da vodiš tu obližnji par, da piški kaki i vraća ga nazad. Tako da nimalo ne vidim sebi konkurenciju kako ti pomogne, mogu ti, ne znam kako, mogu ti kažem kako mi generalno radimo sad. I to je to ovako. I niste pitao samo, ajde, vraćamo se sada, može emisija da nam traje, odnosno njuškas može da traje 3 sata, ili imate neke planove da se širite, da pravite ništa? Ne, verujem, to pita, tako poneko hoće da pita, ne. Što i ovo kažete da bi svi... Imate šetače koji će biti na terenu i ostalo na... Ne, mi nemamo šetače, mi puštamo da oni na četspetari placa trče, uživaju i to se vidi na tim nekim snimcima, slikama i tako dalje, što možda kačemo na društvene mreže, da mi nismo to vežem ga i da ga šetam, jer to i ima vratno u svom parku, samo ako nije bez povodca, ali da širimo nema šanse. Što i nama ovako veliki kapaciti, kažem, iz razloga što se trudimo da svaki pas dobije stvarno pažnju, da se to zna koliko je bio na polju i tako dalje, ne ona je, zašto je sad pun, ti ćeš manje da šetaš, ti će da budeš na polju sad tipa i tako dalje, onda ona druga strana medalje, jel te, problem sa zaposlenim je toliko naći zaposleni to, tako da ne. I ovo je veliki kapacitet da imaš 31 boks i pritom boks, kućica velike, tako dalje. Nema potrebe, ni tu ošte razmišljamo o širenju kapaciteta. Hvala ti puno, Vlado. Ništa, hvala vama. Ukoliko već niste, a vlasnik ste nekog biznisa koji se tiče pet industrije, pozivamo vas na naš sajt www.petshow.rs. Kroz tu kontakt formu jednostavno popunite podatke o vašem biznisu i ulistirate se kod nas potpuno besplatno. Sa druge strane, pozivam sve vlasnike pasa i ljubimaca, mačaka, papagaja i ostalo, da ne favorizujemo pse. Pozivam da registrujete, prvo da se registrujete vi, a posle da registrujete i svog ljubimca.
Isto par klikova, možete ubaciti sliku ljubimca, možete ubaciti nešto interesantno, da ubacite omiljenu igračku ili neku njegovu karakteristiku i ono što je bitno, makar nama i zbog čega smo tu funkcionalnosti ubacili, to je da ubacite podsjetnik za vakcine, unesete datum poslednje vakcinacije protiv besnila i zaraznih bolesti i sledeće godine kad se taj datum približava, 30 dana ranije stiže vam na mail podsjetnik. Ukoliko to iskulirate ili ga ne vakcinišete, 15 dana pred vam ističe, to jest 15 dana vam pred istek stiže novi podsjetnik i ako ne vakcinišete ni tada, dan pred istek stiže vam još jedan. Tako da ljudi, vodite računa o sebi, vodite računa o ljubimcima, o njihovom zdravlju i to je ono što je najvažnije. Sad ono što ostavljam za kraj, to je ono što me Bagi stalno kritikuje, da na kraju moram da pozovem na neku akciju i da apelujemo na nešto. To je ono što sam pričao i sa Vladom. Ljudi, pokupite za svojim psom, znači to nije sramota, to je nešto normalno i to je vaša obaveza. Nemojte tražite obrazloženje ili izgovor zašto to niste uradili, da uzimate telefon, da se okrećete. Jednostavno, to je ono što morate da uradite da vas se pas ne bi stidao. On bi to uradio da može, ali jednostavno vi ste tu i te kesice koštaju kod Kineza 100 dinara, 5 onih rolni, nemojte uzimati telefon, okretati glavu, da niste videli, jednostavno nije sramota. Kao što se slikate za Instagram sa psom, kao što putujete, kao što ga vakcinišete i ovo je sastavni deo i ovo je nešto normalno. S druge strane, leto je, mnogo su velike temperature, vodite računa o napuštenim životinjama, nemojte da vam bude teško da iznesete činjenicu za vodu i ostavite ispred zgrade, jednostavno mnogo znači i možete da im spasete život. Na sreću na Novom Beogradu i u našem kraju komšije su stvarno ljubitelji životinja i mi ispod svakog drveta bukvalno imamo neku posudicu, ali eto, pozivamo sve, izađite, ostavite svežu vodu, jednostavno im znači. Naravno, za kraj, pozdrav za Bagijevu ekipu iz Pet Showa, to je Ami, Noel, Toni, Luna, Korki i naravno Maza, koja nije više sa nama, ali evo, ovo je način da živi dalje kroz priče. I naravno za celo društvo iz kraja, to je Zoe, to je Aska, to je Julie, Ruby, Kića i ostala ekipa iz kraja, tako da je i ovo jedno mesto koje je posvećeno svim drugarima iz kraja. Naravno za kraj, ukoliko nas niste zapratili, zapratite nas na društvenim mrežama, Instagram je tu, YouTube je tu, ono klasično like, share, subscribe, na taj način ćete nam pomoći da proradi malo algoritam i da nas plasira i da nas drugi vide. I naravno, pišite nam u komentarima sve ono što vas zanima, bilo kakvu sugestiju, bilo šta što bi mogli da promenimo, komentari su tu, imate našu mail adresu, slobodno tu smo da vas slušamo i da probamo da kroz priču sa budućim gostima odgovorimo na te neke nedoumice ili nešto što vas muči. Hvala vam puno i nadam se da ste uživali.